Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu u radu naše produkcije. Možete nas podržati simboličnom donacijom ili kupovinom naših proizvoda na sajtu balkaninfo.rs. Dobar dan poštovani gledaoci, pratite emisiju Intervju u produkciji Balkan Info. Moje ime je Ognjen Radosavljević. Naš današnji gost je tiktoker, youtuber na neki način, influencer jednom rečju, Strahinja Damnjanović, poznati kao Strale Tkd. Strale, dobrodošao. Hvala, bolje te našao. Te me predstavi kao tiktokera. To mi je ono najgore, ono bukvalno osuđivanje u najavi. Šalim se. Kako bi to volio da te predstavimo? Bivši sportista, reprezentativac, bivši, radi na, mladi možda producent čak sada, tako da nešto da ide ka toj branši, ali dobro, ljudi me znaju kao tiktokera sada. Dobro, čini mi se će se to dosta promeniti u nekom narednom periodu. Pa možda već kroz mesec, dva. Da počnemo onda ovako, ko su danas idoli mladima, eto ti kao neko ko je na neki način ima uticaj na puno mladih osoba. Ja negde stičem utisak da su mladim momcima idoli kriminalci, a devojkama starlete iz reality programa. Da li je to zaista tako? Pa, nažalost, jeste tako. Realno, danas, pa ja isto gledam kad sam bio klinac, nije mi bio interesantno sad da gledam, nemam pojma, da gledam, da čitam knjige, da gledam neke informativne emisije, znaš, svima interesantno, kao što sad, zašto je Južni veter film serija najpopularnija, znaš, kriminal, brza kola, brze, znaš, ono, žene, vole, ne vole samo deca, što najgore vole i stariji, i ti, Ogi, isto to voleš, ja garantujem, praviš se fino, Ogi, šalim se. Pa da, obično su to loši idoli mladima, a sad, što se tiče devojaka, ne znam baš da li su starlete devojkama uzori. Moguće. Za njih nisam siguran. Nisam devojka, tako da ne mogu da pričam zasigurno. I sada, recimo, iz influencerske perspektive, da li postoji neka odgovornost prema tome šta prezentuješ mladima, šta oni gledaju? Pa svako ima tu neku dozu odgovornosti. Mada kad pogledaš šta drugi prezentuju, nešto si ne brinem za svoj kontent. Ali ja gledam na sve to kao na jednu veliku pozornicu gde smo svi mi glumci, svako igra svoju ulogu, znaš. Ti znaš mene dobro privatno i znaš da uopšte nisam privatno kakav sam na društvenim mrežama, da volim se možda i glupiram i da pričam budalaštine. Jednostavno, kad bi bio normalan, kad bi pričao ovako kao sad što pričam s tobom, to uopšte ne bi imalo ni gledanosti, niti bi koga to zanimalo. Apsolutno je to nebitna stvar za gledanje, znaš. Tako da, eto, malo pre možemo da povežemo sa prošlom temom, da baš zbog toga deca i neće to gledaju, baš vole taj neki luđi život, luđe stvari, brže stvari, zato što to je interesantnije. A deluje da mladi žele da što pre odrastu, evo recimo neke stvari koje su nama bile normalne sa možda 17-18 godina, čini mi se da danas već krajem osnovne škole sa 13-14 godina se i probaju cigare i alkoholi. Kako, neverovatno, primetio sam to, ne znam na koju formu, na primjer ja lično, do 18. godine nisam imao život. Znači, ja sam trenirao 2 treninga dnevno, čak pred svetsko prvenstvo se dešalo i 3, ali dobro, to bude istezanje, da ne bude da sam radio 3 treninga, to može samo debil da radi, znači, niko ne radi 3 treninga dnevno. Ali znam da sam bio maksimalno posvećen samo sportu, do 18. godine nisam probao alkohol, ni sad ne pušim, nisam probao cigare, znači, bukvalno nikakav porok, nisam imao ni devojku do sad, znači, bukvalno nisam imao vremena ni za šta, znači, samo trening i fokus na sport i to je to. Sada što se tiče ove nove degeneracije, mogu reći sigurno i slobodno, nema šta ja vidim klinca, ja znam niže od ovog stola, pre neki dan ga vidim, puši cigaretu, znaš, na stanici stoji devojka još gore, ono kao, ne znam, kao iz kontenjera se ih izvodi, brate. Mislim se ima tu, znaš kako, ja ne krivim tu mnogo i decu, više krivim sistem i krivim roditelja. Ne može pa dete, pa bože moj, ja nisam imao mamu i tatu mu usmera u pravom smeru, možda bi bio narkoman sada, otko ja znam. Apsolutno ne mogu to da znam. Tako da, meni su mnogo roditelji pomogli to da se usmerim. Skretao sam ja par puta sa putanje možda, u smislu nisam skretao s putanje da ja odem nekim lošim putem, da krenem sa droginom, da krenem da pijem, da se opijam. Ne, nego jednostavno to su više bila skretanja tipa, neću otići na trening pred neko bitno takmičenje. Znaš, tata kaže pa nema šta, onda zaboravi na rezultat, zaboravi na zlato, zaboravi na ovo, zaboravi na stipendiju, zaboravi. I tako su od mene stvorili bukvalno ratnika koji samo voli da radi i tako i dan danas. Sad niko ne mora me opominje, sad sam sebe vraćam na put. I mislim da, eto, poenta svega da roditelji najviše imaju uticaja na decu. Ali čini mi se da roditelji nekad i razmišljaju pomalo staromodno, te na primer forsiraju svoju decu da nađu posao od 9 do 5, da se tamo šćućure i čekaju penziju, da sve što je kreativno ili na neki način drugačije od onoga na što su oni navikli u nekim komunističkim prošlim vremenima, da je sve pogrešno sem toga. Moje mišljenje o tome je da je to najveća greška koju roditelj može da kaže i to je najveće zlo koje mu može stariji da ti kaže, ali ne krivim, to je jedno veliko ali, zato što svaki roditelj želi za svoje dete najbolje i on tu vidi u tom ludilu neku sigurnost. Znaš, škola je sigurna, faks je siguran, završiš, imaš posao. Evo, na primer, neću da imenujem ko je to, moj blizak jedan prijatelj, završio faks, našu neki posao, naš prosječan ima ok, platicu, ovo ono, i ja mu sad pričao na čemu ja radim, ja faks nisam završio, ne interesuje me, niti bi ga završao za 100 godina, ali da mi treba faks, sigurno bi ga završio, znači da sam se pronašao u tome, ja neću završavam ono što ne volim, to je kao sad, ima jedan citat gde kaže, ako budeš gledao ribu na osnovu da će se popeti uz drvo, riba će živjeti ceo život kao debil jer ne može se popeti uz drvo, ona je za plivanje, razumeš? Tako je i sa školom. Često se deca forsiraju, sad sam isto upoznao neke dve devojke isto za srednju školu, upisala sam zašto to drugarica hoće, a mama je vrši pritisak, upiši bilo šta. Ne, ja sam za to da svako treba da radi ono što voli, u čemu se vidi. Pronalazi to jest. Sad, mnogi se ne pronađe, evo ja isto gledam sebe, možda se i da, mislim, siguran sam da se i dalje nisam skroz pronašao, možda im nešto za 3-4 godine pukne nešto totalno 15. gde nisam vidio sebe za 100 godina, znaš. Ali ono, to je, nešto da ti kažem, to je to u principu. A takođe, često roditelji gledaju da svoju decu sklone sa ulice, da mnogo paze na njihovo društvo, ali čini mi se da i na ulici, i u ringu, i na treningu, može čovjek, to jest mlad čovjek, mnogo da nauči, da nije to sve nužno loše po dete, da nauči da se izbori, evo ti mi kažeš i na takmičenjima i preko treninga si izrastao pravog borca. Da, znaš šta, meni je najveći debilizam kad decu šalju u privatne škole, gde su svi, znaš, muškarci onako, mogu slobodno kažem, pederasti, znaš, sve onako fini, nemaju ni jednog ko će ga maltretirati, nemaju kroz šta da prođu, ti to na kraju samo odrastu jednog ozbiljnog debila, znaš, koji nije sposoban da obriše sebi dupe, znači, nažalost je tako. Ja sam rekao, moje dete odmah u borilački sport, kao ja, znači, ja sam 7 godina ušao prvi put u ring, tresao mi se obe noge, klinac, dete, ovaj crni pojas, ja beli pojas me je već tu u glavi, ako on ima crni, on će mene pobediti, on mnogo zna. Ja sam tad tek provalio da nije bitno koliko nešto dugo radiš, nego koliko si stvarno dobar i koliko si stvoran za to. Ja mogu za sebe kažem da meni u DNK bukvalno da znam sport, znači znam da se bijem. Znači trenirao sam nožnu tehniku, sam imao najbolju 2017. ono bukvalno u svetskom nivou, bio sam 2016. Milici Manić za Rio glavni sparing partner. Tako da ja bi dete svoje... Mogao su i da dođu do medalje. E, ne, tad je izgubila. Tad je izgubila? Da. Mislim da imamo razlog. Nema veze. Šta sam teo da ti kažem, skrenuo sam s teme, malo me zbunjuje ova svetla. Teo sam ti kažem da, moje dete će imati bukvalno, ja kogu god imao para i svega, ja bih volio da moje dete odraste kao jednog dana ako budem imao dete, da odraste, znači kao sva druga deca. I da malo prođe kroz to i da nosim iste patike, istu majicu i da prođe kroz nekog majmuna u odeljenju što će ga dirati i da ga odbije devojka i da dođe kuća kuka i da dobije lošu ocenu. Nema, moraš peticu, znaš, kreten u najavi, brato, viš da će biti retard koji će gledati samo jedan pravac, a levo, desno, ono šta sve ima, ono blago moguće neće vidjeti od tog debilizma koji će juriti za to peticom, sutra dan za 10-kom i prekosutra za nekim poslom, sigurnim koji će ga opet odvesti u neki ambis, znaš. A kad govorimo o tom, eto sad si spomenuo i vršnjačkom nasilju koje koliko god zatvarali oči je više nego prisutno, opet deluje da su se izgubili ti neki kodeksi, da nema više da se klinci pobiju pa ništa sutra idu na piće, već se to obično završava i sa nekim sačekušama, sad evo i sa snimanjima, pa to završi na društvenim mrežama. Da li izlaz u borilačkim sportovima gde se dođe lepo na trening, gde se sa trenerom, ajde sad da vidiš da ima neko jači od tebe i tako dalje? Pa ne, u principu, ako je dete kreten i ako se odgajalo u tom, ne mogu ja sad pametujem, ja samo govorim od svog primjera kako su mene vaspitali. Prije mene bih tata otkinuo vilicu kad bi se ja tukao tako po ulici. A tukao sam se bez njegovog znanja, znači bez da on zna to. Ali sam ja to prestao, baš kad sam krenuo na treninge, zašto sam imao taj neki izduvni ventil, brodem tamo, potučem se, ono, izgubim zub, malte ne, na treningu, šta meni treba, posto toga sam šamana sa neki tamo mentolom. Odmah kreneš da gledaš ljude sa malo drugog nivou, fazonu, ne, ovo nije za mene, znaš što je to. Ali sad se mnogo forsira, evo sad ću gledam sa nekog mog gledišta zašto dolazi do svega toga i tih sačekuša i da više nije ono respekt, ono potukli smo se sve super. Mnogo se forsiraju ti neki loši kodeksi, znaš, u smislu sad što si pokvareniji, tu si bolji, znaš, ti si namazaniji. Zakon luđeg, ne jačeg. Ti si pametniji, znaš. Ne, ja baš mislim da ako radiš pošteno, i ako si u fazonu i kad pokrećeš da pružiš ruku, ja mislim da će te to dovesti mnogo dalje nego, znaš, da ti sad nekog zebeš na kratke staze, možda će to uspeti 2-3 puta. 4. put ćeš se zabiti u zid i zid će te odbaciti, znaš, koliko koraka nazad. Desilo mi se, znaš. U jednoj pesmi Beogradski sindikat kaže: nestali su kodeksi, a ostali su kompleksi. Mnogi imaju komplekse, ne mogu da prihvate poraz. Da li je to nešto što se na takmičenjima uči da... Kao što si rekao, pružiš ruku kada izgubiš. Evo, kao što možeš da primetiš kod mene, ja sam sad totalno iskren, možda najiskreniji intervju ikada, ja imam taj kompleks za isto da ne mogu da izgubim. Znači, imam to nešto u meni da me jede kad izgubim, to je nešto što ja ne mogu da kontrolišem, ja to mogu da kažem, ja ne mogu jednostavno. Kad izgubim meni, totalno neke banalne stvari, možda zvuči svima i dečije, ali meni je to u glavi, au, on je bolji od mene, ali prosto može samo da bude njemu dan, meni nije dan. Znaš, uopšte ne mora, znači, me izdešavalo da na treningu mogu pobedim svetskog prvaka, a tipa da izgubimo najvećeg amatera koji ne zna šta radi sa nogama, znaš. To je već ima i tu da se ulazi u detalje, onda daš, uvek se doziraš, kad ti neko dođe koji je lošiji od tebe, ti se doziraš po njemu i onda te on dobije na glupost, a kad neko dođe bolji ti si mnogo fokusiraniji i tu si, znaš, i onda možeš mnogo bolje se izboriš sa njim. Sad sam ja sam malo skrenuo sa teme, šta si me beše i pitao. Prećemo na sledeću temu koja je veoma interesantna, a to je nešto što je, čini mi se, trend u svetu, nešto je postalo ekstremno popularno, a ti si deo i jednog i drugog miljeja, a to su borbe youtubera i profesionalnih boraca, odnosno influenceri i profesionalni borci. Tu sam te čekao. Ovako. Ja bih ovom prilikom i da najavim projekat u koji će biti uključena velika organizacija, velika produkcija i voditelj isto sa mnom. Radimo na jednom projektu gde će se tući influenceri. Ogi, možeš i ti opširnije slobodno da predstaviš taj projekat. Ne bih sad mnogo da detaljišem oko toga. Puštat će se na Arena Fight televiziji i dalje se pregovara oko detalja. U principu mislimo da je ovo projekat koji će pomeriti granice na Balkanu i projekat koji ima potencijal možda i za svetsku organizaciju za par godina. Siguran sam. Dakle, ideja je da se kroz vrhunsko sportsko takmičenje poveže negde i show biznis. Naravno, ali nećemo mi odavati šta se tačno dešava, zato što uopšte nije poenta borbe influencera, kao što nije poenta kad se tukli Konor i Habib. Poenta ono što se dešava pre toga, tako će i ovde biti. Znači, poenta šta se zahuktava da bi došlo do te borbe. Svaki influencer će dobiti onog kog on ne gotivi. Znaš, neće to baš biti sve tako, sad će se tuku, pa onda mogu da gledam i profesionalni meč. Ovo će biti na nekom totalno drugom nivou i mislim da će ubiti. Mislim se, ovo prosto ne može da ne bukne, ovo će gledati svakoga. Čak me moja baba svaki dan pita, sine, kad počinješ ono, znaš, ovo će da gleda i njoj je interesantno. A mnogi influenceri su jaki na rečima i znaju da prozivaju... Pa da, pa viš po meni. A da li će imati hrabrosti zapravo? Čekaj, ti to pričaš o Baki Prasetu ili? Pa, na primer. Pa, dobro. Šta kažeš, da će imati zapravo herca da uđu? Da uđu u taj oktagon ili kako se to već... Ja mislim da većina njih neće. A oni koji uđu, samim tim što su ušli u oktagon će dobiti respekt. Ako ništa drugo od ljudi, jer ne može baš svako da uđe u oktagon, ni u ring. Da li to bio tekvondo, kickboks ili MMA koji je najbrutalniji realno od svega toga. Jako teško i jako je... Pogotovo influencerima što će imati pritisak. Šta će publika reći za njih? Ako izgube, znaš, šta će ovaj reći, šta će onaj reći, pa ovo mi je loša za imidž. Ne, ja baš mislim da je dobro za imidž i da dobije batina. Ušao je, ovo je tamo nije ušao. Evo, ja sam siguran, na primer, evo sad ću dam par primera. Svi ovi gradski mangupi sada što su kao i influenceri gradski mangupi, uključujući i Baku, koga realno mislim se nemam ništa protiv dečka. Evo, ja sam siguran da niko od njih, ma koliko god para im ponudili, neće smeti da uđu. Neće smeti da uđu iz miliona razloga. Em što znaju da nisu sposobni za to, drugi razlog je nemaju dovoljno samopouzdanja. Siguran sam da dosta njih fejkuje svoje samopouzdanje i kad neko govori konstantno da je najjači, to stvarno postaje istina, znaš. Kad ti nekom izgleda sebi da ubacujem 100 puta na dan, ja sam najjači. Ti bi, brate, rekao, jebate, uvijek sam najjači, a pritom sam sakrio tim najjačim ono što je iznutra ovčica mala, znaš. Tako da to mislimo o većini influencera, možda čak i o svima. Biće dobra prilika i za neke poruke protiv vršnjačkog nasilja u prevodu, da klinci krenu da treniraju, da idu na sport, upravo to. Svakako, svakako, svakako. Iz toga može da se izvuče vrlo pozitivna neka stvar i poruka. Mislim se, realno ne mogu da napravimo toga neko moralisanje da to sad bude, znaš, sportski, da dođu se pozdravi. To opet niko neće gledati, to je ranije palilo masu, sad to više niko neće gledati, ali svakako da može da se izvuče neka pouka i nešto dobro iz svega toga. Jednom prilikom si u intervju, eto, baš sa mnom, izazvao Vasu Bakočevića i rekao da bi ti njega sigurno pobedio. Da li dalje stojiš pred tim rečima? On je izgubio od ruskog youtubera. E, vidio sam. Čak i jedan moj... Ali je vreme da je izgubio od srpskog tiktokera. Čak i jedan moj prijatelj, menadžer, napisao njemu komentar ispod toga kao next is tiktoker, Strale Tkd, i on je obrisao. Sada ne znam šta bi to moglo da znači. Gotivnja Vasu, pozdravili smo se u Hrvatskoj, deluje mi kao jedna jaka ličnost i uopšte ne mislim da je za zezanje, ali svakako da bih hteo meč sa njim, tu nema šta i to je više neki show. Evo ljudi... Da li bi ga pobedio? Pa ne, pogledaj, ja sam stvarno mršav, ja stvarno delujem kao da bi me pretukao svako, ali ja mislim da treba dati priliku i da vidimo da li bi me stvarno neko pretukao. Pa da vidimo ko je tu krvavi, šta bi se reklo. Mislim da uopšte nije za podcenjivanje, da ne bi iko trebao da se osuđuje po fizičkom izgledu, jer sam ja, dešavao sam na treningu da amputiram ljude koji imaju po 100 kg, tako da ja bi se oprobao odmah. Čini mi se da i Nik sa Zizu nije baš dobro prošao kad ste sparili. Pa možda pustiš i prilog ako ima tu negde, da? Da, pa mnogo je lakše kad vide prilog i skapiraju da je možda vizualno nemoguće da zamisle u svojoj glavi da se ja možda bijem ili da uopšte išta znam. Ali imam mnogo iskustva, imam preko 1000 borbi, imam... Jesu to tekvondo borbe, ali nemoj da podcenjujete tekvondo. Vrlo je opasan sport kad se prebaci u MMA. Vrlo opasan. A trenirao sam kickboks i tu sam osvajao medalje. A eto, na primjeru, eto, baš tog sparinga sa Niksom se vidi da ti mišići iz teretane, koliko god lepo izgledali, zapravo u stvarnom životu nisu toliko ubitačni. Nisu. Nik se, na primjer, jak, on može da digne iz benča koliko hoće, znaš, on je jak na tegovima, ja ne bi mogu 3% onoga što ono odradi u teretani. Ali Nik se je krut zbog velikih mišića, znaš, ne bi on mogu da se snađe u borbi uopšte. Ali Nik se je sasvim okej momak i jedan od inteligentnih ljudi koje sam upoznao. Zašto baš MMA u tom projektu? Zašto baš taj oktagon, ta vrsta borbe? Zašto je, zapravo bih te i pitao, zašto je MMA toliko popularan u svetu? Deluje mi da je to, kad neko kaže danas borba, tuča, uopšte ne misli više ni na boks, ni na kickboks, nego da je MMA tu zauzeo neko primarno mesto. MMA je glavni, prosto ne može ništa da stane ni blizu MMA. Ljudi to vole, jer je to baš onako full kontakt, krv, ljudi vole krv, kako god oni govorili, ja ne, ovo, znaš, ljudi stvarno vole da gledaju pravo šibanje, pravi sport, tekvondo nije gledan, tekvondo nije popularan, zbog čega? Zato što imaš kacigu, imaš oklop, ko će da gleda, znaš, boli ih uvo da gledaju sad. Tekvondo gde radiš na poene, gde se desi da nekoga išibam, da mu polomim nos, on dođe mene ogrebe par puta po oklopu, 4-0 za njega, puirom, brate, čao, on je pobedio, ja izgubio, ovdje mu uplakan kući, brate. E, zato ljudi vole MMA, tu ako si jak si. Dešava se, naravno, da bolji izgubi od goreg zato što ga potkače u vilicu, ali to je sve sport i to samim tim donosi još veću gledanost, još veću draž u tom sportu, zato što ne možeš ništa da očekuješ, nije to, ovo je bolji, ne, ovdje može i najbolji da izgubi od najlošijeg. Zato i jeste takav kakav jeste sport, znaš, dešava se, stvarno se svašta dešava u tom sportu. A kako je tvoje mišljenje o tim modernim gladijatorima, kao što je to recimo Darko Stošić ili Vaso Đakić, kogod? Kako je moje mišljenje o njima kao o borcima? I kao borci imaju ovako, kao... Darko Stošić je tu najviše cenim, zato što mislim, on, dečko se vidi da dobro radi. Vidi se da ono što... Neka moja slika, kad njega gledam kako radi, baš svi da je mudar, znaš, baš je pametan, onako, prizeman. On je pravi sportista, dečko, znaš, on, tačno svi pravi sportista, znači, nema ništa da vrda, da... Nije show, znaš, ali to je možda loše za, eto, neke veće organizacije poput UFC-a koji zahtevaju taj neki show, to neko ludilo. Tu je, eto, Vasa je, na primjer, za show, on je čovjek čiji show, ali ima i kvalitet, nije on loš borac nikako. Što se tiče Dušana, ja stvarno nisam ispratio njega, nisam ga pratio, nisam gledao ništa, tako da ne mogu ništa njega komentariš. A Conor McGregor, da li bi njega volao da vidiš naspram sebe? Aj. On mi deluje kao da je showman, da nije toliko dobar više fighter. E to, tu se ne bi složio, on će uvijek biti dobar, on će uvijek biti najbolji. Znaš ti šta je sad kod njega? Kod njega je kad uđeš u loš period, on je jednako kvalitetan, možda i bolje nego što je bio, to je moje mišljenje. Jednostavno ušao je u crnu rupu u glavi iz koje ne može da izađe, to je neka dubioza. Znaš, ti kad si u pobedama i kad konstantno pobeđaš, tebi da tad dovedu nekoga koji je mnogo bolje od tebe, velika verovatnoća ćeš ga pobediti. A kad gubiš i kad uhvati taj neki lošiji period, da si malo onako poljuljan, onda ti dovedu nekog tamo sporednog, veliko vjerojatno ćeš izgubiti. Tako da je Conor McGregor moguće da je sad najbolji bio sad ikada u svojoj karijeri, jednostavno glava nije na mestu sad trenutno. To je neko moje mišljenje, možda grešim, možda se opusti u toj silnoj lovi, mislim se, ko ne bi možda je počeo, znaš, da pije, da se drogira, da se zajeba, otko znam. Kad smo sve to dotakli Conora McGregora koji je sinonim negde za taj show, za marketing, da li... Većina mladih zapravo kada gleda tuđi Instagram profile upada u depresiju, jako su ljubomorni, jako su nesrećni, misle da svi drugi žive neki neverovatan život. Pa između ostalog i kada bi gledali tvoje storije, pomislili bi Strale, svaki dan živi 100 na sat, ali da li je zapravo tako? Da li i vi koji ste popularni imate neke dane kada... Iskreno ću ti reći. Znači, moj život stvarno sad... Ljudi moraju da skapiraju da ja, ko me prati, vjerovatno ovaj auditorijum koji gleda Balkan Info ne prati mene jer to su stariji ozbiljniji ljudi, znaš, tvoja publika sa Balkan Info je malo ozbiljnija publika i vjerovatno mi i ne znaju. Ali ostala publika, malo klinci, malo mlađi, ovi što nas prate, moraju da shvate da je 90% gluma i da baš i nije sve tako, ali dajem sebe za primjer, na primjer meni, ja kad bi snimao stvarno svoj život, to bi bilo još 20 puta zanimljivije. Sigurno. Znači ja snimam možda 2% onoga što mi se stvarno dešava. Meni je život sada ono totalno turbulencija. Bukvalno ti znaš i sam da ja bukvalno noćima ne spavam, zbog projekata, zbog ovoga, što mi se dešava neko ludilo sa strane, dobre stvari, loše stvari. Ali naravno niko neće na društvenoj mreži izbacivati neuspehe, loše dane, znaš, što se negde prikriva i zbog toga mislim poenta teme da mladi ne bi trebali da upadaju u depresiju. Zato što se mnogo sve to lažno predstavljao. Naprimjer, ja sam gledao sad neku našu tiktokerku, Ema Raduljko. Devojka sve deluje top, znaš, preko TikToka, preko Instagrama, uživo, ili negde sam vidio neku sliku, neko mi je poslao, vidiš, nije lepa devojka uopšte. Pogledao preko Instagrama, wow, znači bomba. A vidiš da je to neka laž, ona možda nabije devojkama kompleks kao vi kako ona lepa. Vrata, nije lepo uopšte devojka uživo. Devojka, ono, ispod proseka. Razumeš? Znači, baš ispod proseka, nije ni čak. Ali eto, možda imam tu neku energiju, neću vređam devojku sad, znaš. Ali ne zaslužuje svako da bude tamo gde jeste, razumeš? Po tom nekom publicitetu. Ali eto, ona je pametna zato što zna i svoj nekvalitet da proda lepo. A kad su se već dotakli, eto, devojaka na Instagramu, devojke često komentarišu da muškarci hoće od njih samo jednu stvar i sram ih bilo zbog toga, a opet one kače polugole slike, ističu grudi, zadnjicu i to je ono kao katalog kada gledaš taj Instagram. Pa brate, znaš ti kako ja gledam na Instagram, meni Instagram, ja na Instagram i TikTok ne uđem 2 puta na dan, ja ulazim samo da bi gledao svoj posao i kako ja da napravim tu, mene apsolutno ne zanima da gledam nikog drugog. Ja ću tebi reći, znači, devojke su na Instagramu kao ono katalog, kao da si otvorio ono, znaš, i da prelistavaš... Neki porno magazin. Pa, porno magazin, malte ne. A muškarci su isto tako, znači, kao da si uzeo tezgu, muška tezga, ženska tezga. Muškarci slikaju satove, kola, neki flex bacaju, fake flex, ja znam, gomilu mojih drugara, bre, rade... Hvala Bogu, svako treba da radi i treba da rade na stovarištu, ekstra i treba da radi, ja sam za to... da svako ko ne radi treba da se jede. Ko radi, da li bio konobar, stovarište, ma ne znam nijako i posao, sve treba, svaki posao se ceni, samo treba se radi. Ali ne smeš onda da izbacuješ takve storije, znaš, izbacuju iz dobrih kola, tuđa kola, izbacuju sad, tuđi sad, izbacuju neke pare, tuđe pare, znaš, jebi ga sam, brate, ajmo da živimo svi neki fake život, jebi ga. A da, što se tiče devojke, navode na to da muškarci traže od njih samo seks. I to, i same su krive. Ne mogu ja tu krivim muškarca, brate, što izbacuješ. Ne, ali ima tu jedna začkoljica mala. Kad god sam upoznao devojku koja je bila kao u skafanderu na Instagramu, bila je realno kurva, uživo. Iskreno. A one što su se slikale, polugole, nisu bile tako lake. Ima i toga. Zato malo škatljivija tema, znaš. Imaš ti namazane, ma žene zmijem, ne mogu pričati o tome, brate. Stvarno su namazane, ne možeš da provališ ti ništa, može ti prikrije sve, brate. Ne možeš ti nikad ništa znaš o ženi. Nema šanse. Mi muškarci smo glupi, brate. Šta, ko da one ne mogu da vide kad muškarac laže? Ali da, ali evo sad da ne bude samo njih kritikuje, meni se čini da kao što muškarci žele, eto, možda nekad samo seks od takvih devojaka, isto tako devojke od ovih momaka koji si ti spomenuo žele samo pare. Ali to je baš zato što oni prikazuju sebe kao da su oni neki džektovi. A joj, drugare, opale devojku i nemaju posle da je plate piće. Ovo misle, joj, pare, on dođe po nju posle 2 dana u puntu, znaš. Pa dobro, to je njihova greška što su tako glupi i naivna, šta misli se. A da li je danas lakše, kako je lakše osvojiti devojku? Pomoću šarma i da kažem... Pazi, najlakše osvojiti... Ili uz novac i debeli novčanik? Da, najlakše osvojiti uz novac i debeli novčanik, ali to nije devojka, to je kamenjarka, znaš. A ako hoćeš da osvojiš pravu devojku, ja mislim da samo trebaš da imaš dobre manire, kulturu, da znaš da se pomažeš s njom, da pričaš s njom. Možda ti ne odgovori, možda ti odgovori, ako ti odgovori, znači stvarno da imate jedan zreo i dobar kontakt, znaš, dobru komunikaciju. Ali ako hoćeš ono, možda ona tebi kamenjarka bude i žena, ali neće ti biti lepo. Onda ti je pukla crna pogibije. Pa, ceo život se mučiš. Obično su muškarci ti koji šalju devojkama neke neprikladne fotografije u inbox, ali da li se tebi dešavalo da dobiješ od devojaka takve poruke? Ipak si ti tu kao malo poznatiji, malo... Ma, gde sam poznatiji? Šalju, jel? Da, mislim se šalju, ali ja ne znam koji muškarac. Ja ne znam, jebate, dok nisi imao ni TikTok, ni Instagram, dok me nije znala rođena majka, brate, nije mi palo na pamet da nekom slikam karu, jel? Sami ti uzmeš, pošaljaš devojci, pa ja ne mogu prosto da verujem. Meni je to toliko nebolazno. Ja ne mogu verujem, šta im ti muškarcima, ali da ne pričam za devojke, tako brate. I posle, jaj, znaš što je podelio drugarima, pa šta si slala dupe, sise, šta si očekivala, ne razumem. Svaki klinac, pa ja bi pre 10 godina uzeo, kao, poslala mi dupe, znaš, kao, poslala mi govo dupe, wow. Znači, devojke su haos, a najgore što rade to i starije žene, čak mi se skoro javila majka za 2 deca, misli se. Haos, brate. Znači, ima i takvih nepristanih ponuda. Pozdrav, nisu tu ponuda, šalim se. Ma ima ih svakakvih, brate. Veruj mi, ja sam tek počeo da provaljam šta su stvarno ljudi kad se dobi malo veću publiku. Kad ti vidiš šta su stvarno ljudi, ono, ja zato sad imam 1-2 drugara, imam 1 devojku, pravu devojku, mogu reći, ne znam da li je prava i dalje, za sad jeste, to može lako se promeni, i to je to, imam porodicu. Znači, uzak krug, nikome ništa, nikome niti puno nešto verujem, jednostavno sam vidio šta su ljudi, čak ja nemam puno godina, imam 21 godina, ko znam koliko ću se tek opeći puta, ali za ovo što sam do sad vidio sam dovoljno, znači apsolutno ne verujem nikom, pogotovo ne u poslu. Spomenuo si porodicu, koliko je važna porodica u životu svakog pojedinca, ta neka sigurna luka, neki ljudi koji su uvek uz tebe i koji su uvek tu za tebe? Pa ja mislim da je porodica broj 1 samo, ne može ni devojka zameni, ništa ne može zameni porodicu, ja mislim da je porodica kao temelj na jednu veliku kuću, znaš. Evo, davaću ti nekakve primere sa neke mog strane gledišta. Moje strane gledišta, izvini. Naprimer, ja sam do sad nailazio, znači kad devojka nema oca, ili otac alkoholičar možda, ili ulazimo malo dublje teme, ali kad nema tu taj neki autoritet od očinske ruke, ona je često u stramputici, znaš. Ja sam od 99% slučaja kad vidim devojku da je lošim putem, odmah znam da nešto nije u redu, ili nema oca, ili otac previše blag, ili je star, ili nešto nije u redu, znaš, nešto tu manjka. Tako da je porodica mnogo bitna i jedino porodica može da te usmeri tamo gde treba i samo ti porodica želi sve najbolje. Ja sam to sigurno i siguran u to, ali isto tako kao što ti želi sve najbolje, ponekad porodica može ti da najgore savjete, znaš, zato što ti žele sve najbolje i onda iz njihovih ličnih strahova tebi daju pogrešan savjet. Meni se to dešavalo 100 puta, mami i tata žele sve najbolje i savjetuju me nešto za posao što uopšte nije... što uopšte ne treba i nema logike u tom momentu i tu se dešava da ja poludim i izađem, znaš, iznerviram se, nemoj da mi pričate to, znači, baš vidim da mene mama, na primjer, terala, moraš srednju, moraš faks i zaposli se, stvarno je mama bila uvek u tom fazonu ili sport, znaš. Ja sam znao da meni tu nije put, ja sam rekao, pa makar gladovo, znači ja neću ići po sistemu, borit ću se da radim ono što volim ceo život i ako mi to ne bude donosilo ništa, nema veze, znači sadit ću krompir, ali ću radim ono što volim, jer ja neću da idem po tom nekom sistemu i da budem običan robot, jebote. Ne želim da vređam ljude, naravno, koji završavaju fakultet i treba da završavaju fakultet ukoliko se pronalaze u tome, ukoliko se ne pronalaze u tome i završavaju, oni su za mene teški debili, znaš. To su teški moroni i teški kreteni koji jednostavno ne vide sebi ispred nosa. Eto, to je neko moje mišljenje, ali u principu glavna tema je bila da je porodica bitna, najbitnija. Pomenuo si tu očinsku figuru i meni se čini ne samo kod devojaka, nego i kod mladih momaka, kada nema izražene te očinske figure, mnogo lakše idu u neki kriminal, postaju neki problematični. Da, naravno, kako ne. Pa, to ti pričam, najbitnije, ali opet je otac bitniji tu za to neko vaspitanje nego majke, opet ta očinska ruka, znaš, kada ćale dođe poludi, brate, uplašit ćeš se više tate nego mame. Sad ono, na primjer, ko mene u porodici je mama tata, u stvari, znaš, mama je ta koja vodi reč po pitanju vaspitanja i mama mi inače prosvetni raj, ona je vaspitačica, tako da nas je ona lepo sve izvela na put. I Saru, i Anju, i mene, ono, ne mogu biti zahvalni i čak kad sam bio kao klinac mnogo ljut na njih, kad mi nešto ne dozvoljavaju, tek sad kapiram o čemu su pričali, znaš. Ali mada ja sam realno, bio sam normalan, misli se o normalan, stvarno nisam išao neki stran putica, pa nisam ništa pravi neka sranja, kakvi su ostali pravili stvarno. A kažu da je najveća ljubav na svetu koja postoji ljubav sestre prema bratu. Da, sigurno. Ti imaš tu sreću da imaš 2 sestre. Da, imam 2 sestre i one su njihove najviše na svetu, da. Anju i Saru. Pa ono, najveća podrška. Mi se držimo, mi smo stvarno onako, što se tiče svega, ovako se držimo do posla, mi smo mnogo složni. Znači, ja ne znam gde može se vidi toliko sloga. Stvarno smo složni, sarađujemo mnogo lepo. Mnogo se dobro guramo, eto, jednostavno pipne mene neko, njih 2 skaču, pipne njih, ja skačem, nebitno je, baš se mnogo lepo držimo i stvarno mislim da smo nezaustavljivi. I baš mogu da znam peče da smo nezaustavljivi kao porodica. I da te pitam isto o nekim nemilim događajima koji su se desili nedavno, a to je, pa u stvari zapravo dakle da počnemo, da li prvo što su ti auto... Šta su mu tačno uradili, polomili? Evo pa, hoćeš ja krenem? Pa počnem, posle ćemo doći i do pljačke kuće. Ok, aj prvo krenemo u kolima. Ništa, ljudi su pakosni i ljubomorni na nas iz razloga što smo mi kupili par automobila i to u svrhu marketinga. Stvarno nije niko od nas toliko zaluđen za te automobile, stvarno, znaš. Volimo, svi svako voli dobar auto, znaš. Ali to je više kao kad neko uloži u svoju firmu, kao kad neko uloži u svoj biznis, tako smo mi uložili u svoj biznis, isto kao što bi neko drugi. I to je mnogo manje kad uporediš sa nekim ko šta sve ulaže i koliko novca ulaže u biznis. I to je iziritiralo mnoge ljude, naprimjer dešavalo mi se odem u Novi Sad na neku žurku, tipa sedem ti brate, ja tamo s nekim drugima i meni, eto tu su neke devojke klinkice prilazile da se slikaju neke koje me prate, koje me znaju i ja vidim ti momci me vrbuju, gledaju me ovo ona. Ustajem ti ja ujutru, brate, odvezu me druga, malo sam popio, ali odvezu me kod njega u stan, vraćam se ono polomljeno staklo od automobila, brate, izlomljeno mi ceo auto. Meni je ono jasno, ma kako da ih nađeš, nisam zapamtio ni face, ni ništa, dešavalo mi se to. Onda parkiram, naprimjer tamo kod mene u centru Srebrenice dođe klinac, prospe jogurt po celim kolima. I brate, policija ga naravno uvede unutra da ja ne bi došao, znaš, da ga ne bi zatekli, znaš, da ga sakriju ovo ono. Ja ne znam, nebitno da li on bio 2005. 2010. Ja bi ga ubio od batina, brate, ubio. A kad bi mu došli roditelji, onda bi rekao i roditeljima da ga tuku isto. dođe njegova mama, moj sin dobar, moj sin ne bi nikad, moj mali kreten, a retard mali. Jebem li mu mater. Mental, ja ne ono, prosto napravio deteta retarda. Zato što su mu roditelji blagi. Meni bi tata ocek obe ruke kad bi to radio. Ubio bi me, gazio bi me na popodu. Ne možeš ti da uzmeš, bre, nečiju tuđu imovinu, bre, ti da prosipaš jogurt, bre, majmučina mala. Ovo je isto što je polomio stakla. Čekam ga, mislim se, kad bi znao koja je isto. To nisu reči kao kad bi znao koja je, ne pretim, ono. Nešto bi volao, znači, volao bi da mu nalupaš šamarčine. Ko si ti da meni lomiš stakla, majmune, pa ništa ti nisam uradio, ti meni lomiš stakla. To što si pakao sam na svoj život, što si propala majmunčina, to je tvoj problem. Ti je lodnašao da lomiš stakla, aj mamu ti jedan. Nisam mi ogi popio, znam se, sasvim me posjetio, iziritiralo me. A sledeće onda pitanje, odnosno sledeća tema će te vjerojatno još više iznervirati, a to je... Pljačka. Pljačka, kuća. Tu bi se već koristila vatreno oružje, šalim se. Uff, najgori stres je kad ulazim ti ja u kuću, brate, ispreturana cela kuća, prozor je otvoren, ja još kažem, a Sara i Anja tada otišla na neku proslavu, ja još kažem, pa da li je moguće da su mi ovakav haos ostavili u kući? I krenem se deram, a tu drugar sa mnom, dečkom mlađe sestri, kažem, pa kreteni jebote, kakvu mi kuću ostaviš, e. Ja vidim, brate, otvorene fioke, ja vidim sve uzeto, brate. I ja ti brzo iz kuće, pozovem drugara, tu koji živa pored, on ulazi, on je inače policajac, samo tad spavao, nije bio u službi. Ulazi on sa oružjem, znaš, da proveri cam, iskoči kroz prozor, tamo gde su pobegli ka šumi, nema nikog, brate. Znaš ko je to stres? Javljam mami, brate, mama u šoku, jebate, da li je moguće, ono, ne mogu da veruju, oni voze, vraćali su iz Hruševca. To tako je bio jedan šok i stres za nas, da je to prosto nevjerovatno, tako jedna nesigurnost, ja sam i dalje jako paranoičan, ja sam još od lomljenja automobila jako paranoičan, ja uvek kad idem, okrećem se, znači, levo, desno, non stop. Pogotovo što znam da smo mi dosta na meti, emo dece, emo do odraslih ljudi, znam koliko ima ljudi nas vole, toliko nas ljudi mrze, znaš, i to će uvek biti, kao što će i u ovoj emisiji biti neko ko će reći, vidi ga retar šta priča, ja njega nego ti, iz neke lične frustracije, iz nekog njegovog ličnog kompleksa, znaš, iako ja pričam, verovatno sve ispravno, znaš, i da ne pričam, onda sam, ja bi ga greška moja, nema to šta neko komentariša, naravno, bože moj. Pa ne, svi bi te voli kad bi ti stavio ovako i ja sa te pričam, imam to mnogo njih na sceni koji pričaju samo da bi svima bili dobri i lepi, znaš. Misliš, foliraju? Pa, foliraju, znači, maske, totalne. Ja pričam ovako kako mislim, kao što sam privatan, tako ću biti i ovde kad pričam sve iskreno i realno. A se vratimo na temu, znači, ta pljačka je stvarno bio velik stres i dalje me malo to ponekad pomislim, jebote, kad znam da me neko pratio toliko dugo, brate, a ja to nisam ni... Još sam ja taj lik koji izlazi non stop pred spavanje na terasu, gleda levo, desno, uvijek sam ja imao tu paranoju. I jebi ga, desi se, šta se desi? A da li je slučaj rasvetljen, da li je policija obavila svoj posao uspešno ili se i dalje ne zna ko stoji iza toga? Ne, od 100 stvari ne. Ne. Nažalost, nije, mislim, možda i mogu, možda ne mogu da ih krivim, ajde, otkud zna. Samo znam da je, kako se zove ovaj što radi forenziku, ušao i ja mu kažem, e, vidiš ovaj naš poret u trag, to je od mog drugara, jer je moj drugar zgazio kako bi izašao, jer smo mislili u tom momentu su tu provalnici negde u blizini da bi ih pojurio, da bi ih uhvatio. I forenzičar, od svih stvari koje je imao, on uzme samo taj njegov trag od drugara. A pritom se me ide, izađe, neki je, znaš, malo nadrkan, znaš, kao izađe, on zna da radi svoj posao. Umesto da je sarađivo, da je naš, i naravno dođe tu moja Sara, sestra, i kaže, e, vidi ovde, dlaku, vidi, ovo mu je ostalo od rukavice, ovo mu je ostalo, ovo, paf, Sara, brate, našla 10 tragova, ovo je čovjek našu patiku i mog drugara blato. Ja rekao, idi bre, znaš kako sam počeo, ja sam ta baš bio, taj policija malo već, ja počeo bre, psujem bre, da je mater svima živim, pa je li moguće, brate? Znaš, umesto, i najviše uzim te ljude koji ne vole da se rađuju, znaš, oni su najpametniji, pa nije niko najpametniji, pa ja sam glup, ja kažem sebi, ja sam glup i bit ću glup možda još 100 godina i uvijek ću možda biti glup. Ko ima neko ko zna, ko je bio tu, pa poslušaj ga jebote. Pa bio je tu, znaš, prvi sam ušao, znamo šta se desilo, ne, on je najpametniji u svom poslu, 10 tragova je propustio. Ja stvarno na te stvari stvarno pizdim. A to da li policija nešto može da uradi, ja mislim da ne može, zato što jednostavno radi se na tome, ali opet, kako ti da uhvatiš šta, uđeš i jeboga tamo. A poslije se pitanje kako se osjećati bezbedno, aj sad ti si momak, ali sestre, kako su one reagovale, majka? Pa velik stres, naprimjer Sara je bila, Sara je inače malo hladnija osoba, znaš, Sara je baš ono bilo ravnodušno, Saru uzeli s to dobro, kao sve okej. Anja plakala, mama isto stres, mami su davali lek za srce čak, dolazila hitna pomoć, ona doživjela najveći stres mogući i tata isto ono popizla totalno, ja sam bio isto totalno smiren, znači bio šok i onda fup. Ja sam ti inače, baš tim kritičnim situacijama jako smiren, jer to sam naučio baš zbog sporta, te borbe i taj pritisak. Baš umem da se nosim sa pritiskom i da savladam pritisak, ja mislim da je to baš razlike između običnih i uspešnih ljudi, tako što uspešni ljudi znaju da se bore s pritiskom, znaš, to Sara ja baš posjedujem u većoj meri i tako da baš u nekim možda najbrutalnijim, najčudnijim situacijama bi ti mogu da nas vidiš sa mirnim pogledom, dok, na primjer, sad kad bi izašao u saobraćaj i kad bi mi neko svirnuo, ja bi se iznervirao, znaš, za neke sitnice stvarno puca. A u nekim ozbiljnim situacijama da je ozbiljan pritisak, da bi svi ono pali, tu smo stvarno jaki, Sara i ja mnogo, tako da je to najviše pogodilo mamu i Anju. Sad, posle svega toga, kao što rekao, posle se pitanje da li možete da se osjećate bezbedno? Da, da, obezbedili smo se sad skroz, totalno, u više branši smo se obezbedili. Takođe jedna tema, da kažemo porodična, dok mnoge devojke izričito kriju neke svoje procedure, operacije, tvoja sestra Anja s druge strane otvorena bila po tom pitanju, čak je to i snimila, napravila priču od toga, otvoreno izašla pred javnost i naišla na neke osude, ali i na podršku. Kako ti gledaš na to kao njen stariji brat? Ja inače, evo, iskreno ću reći, ja nema šta lažem, ja stvarno to ne podržavam. Ali to mi je sestra i ja ne mogu sa njom kažem, ne, nemoj. Znači imala je problem, htela da uradi estetski zahvat, da nešto promeni na sebi to što joj se nije dopalo i uzela to i uradila i ne može sad tu niko da je krivi, ona je to htela, ne mogu. Ja sad da ima svoj život i može odlučiti, ja još to znam, Anja znam da je jedna predobra osoba i to ne zato što mi je sestra, ja stvarno, ono, nema nikada, ono kako u javnosti, znači, uživa 300 puta bolje, ono, i da pomogne. Anja je jedini čovjek kog ja vidim kad ode u restoran naruči i hranu za pse ispred koji čekaju. Znači, ne gledam po tome da li je dobar čovjek. Znam mnogo njenih dela da opišem šta je sve radila, šta je sve činila i za njene prijatelje i neprijatelje i koliko se stvarno pokazala u nekim situacijama kao jedna izvanredna osoba i mnogo kvalitetna ličnost i jako pametna i mudra. Jako je zrela i zbog toga mislim da je okej. Niko nije... Mama i tata su svesni njene zrelosti. Anja je 2003. godište, Anja je u ozbiljnim poslovima, Anja je u ozbiljnom biznisu u tim godinama. To ne može bude nezrelo, dok njene drugarice izlaze po kafićima, zajebavaju se po klubovima. Anja radi, brate. Anja radi 24 sata, baš kao i Sara, na njenu stariju sestru. Rade i zarađuju. Znači, trude se maksimalno, snimaju po ceo dan, idu tamo, idu na razgovor, idu na sastanke, idu ovde, sve same. Znači, to je bukvalno, ja se ponosim što imam takve sestre, ja ne znam, meni Bog. Znači, jedino što je ono što mi je dao najviše, to mi je dao dobru porodicu. Znači, to mi je ono najveće bogatstvo koje imam sad sigurno. A da li njihovi momci, sutra muževi, ipak moraju da dođu na test kod tebe kao brata? Da, naravno. Hvala Bogu. Ali za sad sam, mislim se ovo, Anja se isto zaljubila, baš kao i Sara. Imaju, već su u nekoj dužoj vezi. Anja je to čak i prvi dečko. A kako se zove, Sarinog dečka isto mnogo volim i Anjinog. Baš ih gledam ono kao pravi prijatelje, uopšte nemam nikakve, ne, tu ne mu kažem zle krvi, tu nema ništa, baš ih onako volim, ja njih volim kao drugare i baš ih gledam i cenim kao ličnosti i baš bi takve persone zamišljao kao buduće možda muža mojih sestara, svakako, znači pogotovo kad se priča o Anji i Sari, stvarno su što se tiče momaka jako skeptik. I znam da i Sara isto nije prošla i uvijek smo pričali, znam da smo tata i ja pričali i evo Sara ništa nije prošla, po cela ona devojka ima toliko rezultata, za 23 godine nije prošla nikrošta, nije izašla jedan put na žurku, ona nema ništa, ono znaš sad da je prošla taj neki socijalni život da bi mogla da zna ko je dobar, ko je loš, ali eto tako je se zadesilo, vajda je Boga, eto malo više voli i dao je pravu osobu. Ti prebacim na drugu temu, kako je tvoje mišljenje o takozvanim tipsterima, onima koji prodaju neke dojave za kladionicu, koji sad kao ima tu nešto, uloži, veruj mi, iz keca u dvojku. Brate, ajde sad ja tebe da pitam, da li ti možeš da znaš da li će pobediti Zvezda ili Partizan? Ne možeš. Da li će pobediti Barcelona ili Real Madrid? To ne može da se zna. To je ono u vazduhu totalno. Neću da pljujem tipstere, ali to je za mene jedna velika skemčina, znači, ne mogu, opet, znaš, ne mogu sad da ja pišam po njena, kažem, evo, ne. Momci rade svoj posao, znaš, ti tipsteri znaju dobro šta rade, i znaju da upravljaju masom, i znaju šta masu pali, sve je to okej. Ali ja jednostavno ne bi mogao da legnem uveče i da spavam, a da znam da dajem tako da bi davo i to, a ja ne znam ti ljudi koji im tek uplaćuju, brate, šta je njima u glavi, jebote? Pa vajda mogu da znaju da ne može sam Bog da predvidi ko će pobediti na utakmici, a ne neki tamo tipster, pogotovo one dojave. Na to se, brate, ježim, znači podigne mi se kosa na glavi. Dobro, ono kad tebi proda keca, meni dvojku, a kamermanu x. Pazi, znaš šta je meni okej kod tipstera određenih? Ako imaju detaljnu analizu, ali ti ne govoriš šta, znači ti možeš da platiš članarinu, ali da dobiješ detaljnu analizu, šta bi oni odigrali i to je totalno meni legit. Ali da ti nekome određuješ šta će odigrati, koliko da stavi, ono, stavi sami daj 200 evra, ja ću ti plati 300 evra na to, ne, to je, brate, totalna prevara, ono. Inače, savjetovao bi ljudi da se ne upliću u te gluposti, u te tipseve, tipstere. Ima možda par grupa, ono, koje rade dobro, da znam da su stvarno, ono, da imaju prolaznost lepu i finu, ljudi vole da se kockaju, klade, to je Balkan, u principu, kladionice zbog takvih ljudi žive i opstaju. I smatram da oni nalaze, eto, taj neki izlaz kod tih tipstera, osjećaju tu neku sigurnost da im oni daju, ali kažem, ako ti tipsteri daju ono legit, ono sve, ono, kažu ljudi, stavite para koliko hoćete da, koliko možete da ovako uzmete i pocepate, e onda mi je okej, a ne ono imaš ćeš 100% prolaz, a jedi go. Kako tvoje mišljenje o nerad tipsu, dečku koji je ovdje bio na našem kanalu, koji se tu i proslavio? Pa imao sam prilike, snimio sa Sarom, baš sa sestrom, imao sam prilike da popričam sa njim malo, delo mi sad sasvim okej i delo mi kao jako fin mladić i da se predstavio malo onako kakav, mislim da nije kao što je u javnosti predstavljen, znaš. Delo mi, čak mi delo je finije od ono 90% ljudi koje znam. Da tu ima dosta i do marketinga, znači. Jako mi delo je kao ozbiljna kulturica, da. Ima dečko osjećaj za marketing ozbiljno. A tvoje mišljenje o tim piramidalnim šemama, opet eto, mladi kao da pokušavaju da nađu neki način da se preko noći obogate, a te piramidalne šeme, eto još pre 20 godina su označene kao prevara, ali i dalje postoje. Pa znaš šta, ako je to nešto već targetirano kao prevara odavno, ja ne znam što se ljudi uopšte upliću s time ako znaju, znate, to je kao kad ti kažem uskoči u jamu, to je rupa, to je jama, ali ti opet uskočiš zašto si glup, znači te piramidalne šeme ne volim i nikad ih neću voliti, to je čista glupost, a ovo što kaže da hoće da se obogate preko noći, to je san svakog i cilj svakog čoveka. Zato što oni istripuju kad neko zaradi brze pare, da je to preko noći, neka pirod je 10 godina radio u prazno, na primer. Evo, ko mene, ja i dalje radim dosta, dobro, već sad sam počeo da dobijem neke benefite, ali radio sam u prazno jako dugo. Znaš, ceo život, brat. 15 godina radim, od sporta do ovog, do televizije, sada, znači, sve moguće što mogu da uhvatim, radim i napredujem. I nema ništa preko noći, ali buknut će jedan put i bit će preko noći, znaš, pomogu mu ovo i one. A ja, brate, krv prolio, znoj, ne spam noćima, i sad ne spam noćima, i ja sad opet kad završim ovo emisiju idem dalje. Znači, jednostavno, ljudi ne kapiraju. Svako ko ima taj motiv da se obogati preko noći, nek zaboravi na to, znači, nek zagreje stolicu ili to nešto što voli da radi i nek se trudi. Kako je tvoje mišljenje o onome što je nesumnjivo budućnost, a to su kriptovalute? E pa to mi je već onako malo ozbiljnija stvar i mogu ti priznati da sam se bacio ozbiljno u to. Ovo će malo zvučati više genijalno, na primer, ja, da bi ti objasnio opširniju sliku, na primer. Ja sam namenski otišao u Dubaji, kako bih, jer ja znam da je tamo jako dugo se tamo to sve radi i tamo je sve mnogo naprednije nego kod nas. Ja sam tamo otišao namenski, kako bi se malo upleo tamo, saznao neke nove fore, video kako se to šta radi, da bi se malo ušemio. I eto, onaj gore, baš me upoznam sa ljudima koji su u tome najbolji. Znači, žive od toga, imaju Ferrarija, Lamborghinija, ono sve što si vidio ko mene na Instagramu sam vozio, imaju jahte, imaju ovo, imaju... Ma sve, ono, stanove pokupovali tamo, baš su, ono, multimilioneri. I momci se bave kriptovalutama. I to kidaju kako rade. Kidaju. Ja ne znam samo kako sam ja njih upoznao tačno, to je sve nešto tako bilo spontano, vidim da su Srbi, ovo, ono, baš smo se spontano tu spanđali, ovo, ono. Druženje na jahtama. E, pa da, znaš, sve. I I kroz neko vreme meni dođe da njih pitam, da uđem u priču kakve veze kripto ima sam. Meni dođe, ja rekao, daj stisni zube, pitan ih. Ja rekao, ljudi, bi vi meni mogli da govorite te kriptovalute, a ja da iskoristim moju publiku, znači da napravim grupu gde će oni uplaćivati članarine, moja publika zaradi, ja zaradim. Svima lepo, a vama ću dam, njima ništa ne znači taj procenat, realno. Dao ću im velik procenat, ali njima to apsolutno ništa ne znači, jer momci, iskreno ti kažem, baš ne znam šta će sa lovom. I oni su, što najgore, toliko mene zgotivili da su pristali na to. I evo, sad već imam grupu, broj dosta članova baš, i za sad nema ni jedan nezadovoljan član da je rekao, evo, ne valja, ovo valja. Svi su totalno, svaki mesec nam je bio plus. Znači, niko nije da mi je poslao poruku, brate, dok ti, kad ovi, naprimjer, ovi drugi što rade, znam, članovi im pišu, jebi se, puši ga, nije prošlo, ne, nego mi imamo ovako, brate, sve iseckano na te nane, zato što vidiš i sad kad pričam, ja volim da budem pedantan, detaljan, i da ulazim u najveću srž, znači, evo ti, daje im se analiza. Kad su učlane u grupu, imaš sajt gde su oni učlane u grupu, znači, dobijaju analizu, dobijaju kurs kako igrati. Imamo i zaštitu, ko hoće rizik da igra, znači, znaš, kaže im se, ali mi navodimo da uplate onoliko koliko im ne treba, znači, onoliko koliko mogu da budu spremni zaboraviti na te pare, mi im samo dajemo ono što oni igraju, ono što ja igram, ono što mi igramo. Sad se tako zadesilo, sve prolazi. Ja znam da će uvek sve prolaziti, ali ja opet neću pametno pričati non stop, uvek će sve prolaziti. Iako možda u dubini sebe znam da će stvarno sve ići kako treba, ja sam siguran u to, ali opet ja ne smijem javno da dođem priča njima, ja sam siguran, ostvarit ćeš ovde 300%, ostvarit ćeš ovde 500%, ovde će biti rast 10 puta, ne smijem to da garantujem. Iako u dubini znam da stvarno ide jako lep period i baš verujem u njih dosta i stvarno su ekstremno odgovorni, u grupi se do sad nikad niko nije požalio, tako da najbolja priča u poslednje vreme koja mi letala. Da li je to budućnost te kriptovalute? Da, zato i želim da usmerim svoju publiku, samo ljude koji me vole i koji me prate. Ja sam na početku cele priče rekao da ne ulaze neozbiljni ljudi i ljudi koji ne vole da slušaju, znači kako im se kaže tako da igraju, a ne znaš, osvoje preko mene gomilu novca i onda igraju na svoju ruku, sve puknu i onda kao, on pukao se, znaš, i onda krene meni neko nešto da laprda. Zato sam rekao, nemoj uopšte i ko mi se učlanjuje, ko neće da sluša, meni to ne treba, znači, moraš da slušaš sve detaljno, moraš da pročitaš kurs, moraš da pogledaš tutoriale, kako se to igra, znači malo izuči o tome ako već zaočeš da baciš u to. Ako se baciš u to, budi spreman, znači igraćeš 2, 3, 4, 5, 6 meseci, a već posle 5-6 meseci, znači nije preko noći, ali život ti se znatno menja, sigurno, znači staješ na noge, postaješ nezavistan sa, eto, 20, možda 15, možda 16, možda 25 godina. Ali moj neki savjet je kad neko ulazi u to da ne ulazi baš ni sa, znaš, nekim minimalnim iznosom, ulogom. Treba se uđe minimalno sa 150-200 evra, pa nadalje. Ako hoćeš da osjetiš taj neki procenat, a posle to se duplira i posle toga se ti igraš sa tim. Da li su to neke vrste ulaganja kao na, ne znam, na Wall Streetu, na berzi, klasično, pa se tu prate trendovi rasta, trendovi... Znaš kako, ti ljudi preko kojih ja radim, oni imaju bukvalno, znači, ispred sebe sve to i oni imaju zaduženog da prati to po ceo dan, malte ne, znači, taj lik je zaluđenik i on samo to radi u životu i to mu je sve i zbog toga je najbolji i on je debelo plaćen za to što radi za sve nas. Tako da ja se ne razumem sad dosta u to kako on to sve odradi. On meni pošalje detaljno šta trebam da njima dam i ja to sve pošaljem u grupu i svi zadovoljni i srećni. Sad, trebam da idem sad kod njih u Dubai za možda mesec dana, evo sad od ovog intervjua, mesec dana je ostalo i ići ću malo da se uključim, da pogledam malo kako oni to rade sve, jer meni je prosto nevjerovatno, oni su, čarolija me i da je neko ovo pričao da će ovako biti, ja mu ne bi verovao. Da li su ta ulaganja bezbedna? Da, siguran sam. Ukoliko se ulaže pametno i ukoliko se ulaže onako kako mi kažemo, siguran sam da je totalno bezbedno i siguran sam da niko neće izaći iz grupe i niti da će neko biti oštećen. Izaći će ukoliko ulaže onako kako ne treba i ukoliko radi na svoju ruku. Ako mu se da detaljno, sve napismeno, bukvalno u srž gađamo, znači nema iz okolo, znači kažemo mu šta tačno treba da radi, morate... neće biti osakaćen sigurno, znači bit će zadovoljan. Na kraju krajeva 21. vek je 90% stvari se dešava online. Deluje da ljudi su počeli da realno i zarađuju i žive od tih nekih online stvari. Da. Da. Pa online ti je sve. Marketing ti je broj jedan. Ja bar sad malo pre spomenuo u kolima drugarima koliko su sad, vidim po roditeljima i po odraslim ljudima, znaš, kako su nekako ostali, znaš, sad im je biznis kafiće, restoran da otvore, da započnu ovo, da započnu ono, otvore menjačnicu, ne kapiraju koliko je to opipljivo postalo loše, mnogo, ne može, došlo novo vreme, pregazilo, internet je pregazilo, društvene mreže su pregazile, moraš, ako hoćeš da budeš u poslu, ako hoćeš da imaš lovu, ako hoćeš da budeš u trendu, ti moraš da pratiš trend. Ako hoćeš da stvarno praviš ozbiljne pare, ti moraš da budeš u trendu što je sad aktualno. Pa nisam ja za džabe počeo kriptovalute. Znači ja sam počeo kriptovalutu jer su u totalnom trendu, u totalnom rastu. Moju publiku zanima i sigurno i ovu publiku kriptovalute i svakoga zanima kriptovalute ako je to legit i ako je to pravo. I ti ja smo pričali i tebe je čak zainteresovalo kriptovaluta i sam si rekao da ćeš ući i da ćeš igrati sa nama. Zato što jednostavno to je taj trend i to treba se isprati. Ja se nadam da ću to raditi što duže zašto stvarno uživam u tome i mnogo volim kad su drugi ljudi zadovoljni zbog mene, iskreno. To mi je nekako najviše ispunjava. Kao što sam pre 2 godine radio da se nasmeju zbog mene, sam je drago kad neko zaradi novac preko mene i kaže hvala ti brate, jebote. Ono, spasio si me za sutra, preko sutra, za mesec dana narednih i to. Sve zavisi od uloga, naravno. Možda samo za sutra, možda za mesec dana. Moram da te pitam i o reality programima. Važi, baš. Dakle, šta su za, kako gledaš na reality programe? Da li je to neki paravan preko kojeg devojke lakog morala dižu cene nekih svojih usluga van? Kada izađu posle iz tih programa? Reality program. Sve same drolje, brate. A od muškaraca sve sami retardi. I kogod uđe u reality program ne može da kaže da nije šljam ljudski, realno. Evo, znači, MC se prodao, MC ušao te neko jebe u mozak, MC ušao te svi drugi pljulju, M znaš da će izbiti svađa, M znaš da mora da izbije svađa, M znaš da možda mora izbije tuče, M možda mora da izbije prevara, M ti žena ostane kući, M ti pa se razvodiš posto, ne znam, ima tu svega, znaš, sad kad bi ulazio u detalje, taj reality je čisto zlo, ali ja to zlo volim. Ja bi napravio reality možda jednog dana. Zato što to ljudi vole da gledaju, oni su izabrali to da gledaju, nije kriv Željko Mitrović. Željko Mitrović je, po mom mišljenju, ja sam njega mnogo cenim, on je po mom mišljenju velik genije. Kako je to on sve osmislio i ja dosta podržavam reality program sa biznis strane. A sa strane učesnika ne podržavam, jer su ono, ako uđeš u reality kao ono, da te gleda mama kako se prcaš, to onda, brate, nešto nije vredostavno. Ja ne znam kako oni preživljavaju, brate. Zamisli roditelj te gleda, brate, a ti znaš koliko ima snimaka, ono što sam ja pogledao. Ne pratim, ali ono što mi izađe na TikToku, da se zgraneš, brate. Dođu roditelji pa tu kao analiziraju kako se njihova ćerka ili sin tu po krevetu vrzmao s nekom. Hoćemo se vratimo na početak celog intervjua. Roditelji, samo ću to reći, znači roditelji su odgovorni za sve i to je isto u većini slučajeva i roditeljska krivica, ali opet sa 25-30 godina, brate, moraš sam da donosiš odluke. Ne možeš da kažeš, bila sam kurva zato što nisam imala mamu ili tatu. Si kurac zašto si tela boš i zato što hoćeš boš i ne vidiš drugi izgledaš da si glupa ko kurac i ne znaš kako drugačije zaradiš pare i zato si odlučila boš kurva. Zato si kurva. Naravno, to je ženama lakši put do novca, kao što je muškarcima lakši put možda da budu, brate, neki dileri, neki kriminalci, znaš, a to je sve pogrešan put i to stane vrlo brzo i to što živiš i ako živiš taj neki moment i to usere njih par, znaš, i ti kurava da se udaju bogato i ti da prođu s nekom šemicom i to što žive malo lepo, žive ga, brate, sa nekim šljamom u stomaku, brate, knedlom u grlu, tako da to je sve bespotrebno, brate, Bog sve gleda, ako radiš pošteno, tako će ti se i vratiti, nikom zlo, nikom iza leđa. To je barem moj kodeks, to poštujem sa svima, pošteno sa svima, ono, časno i nema čega se plaši, mogu mirno spavam. Ako me neko sjebe, sjebao me, brate, ali ja nisam. A kada kažeš takve reči, to zvuči dosta surovo, ali mislim da se to danas kaže starleta ili kontroverzne biznismen. Da, kurva i narkoman. Da li bi ti ušao u reality? Da li ima tih uslova? Da, naravno. Naravno. Sad sam ti baš pričao o tome. Da li ima nekih uslova po kojima bi ušao možda? Ne. Čak se kajem i što sam snimao za TikTok kako se glupiram, a kamo li dođem u reality? A dobro, dete, ja 19 godina morao sam nekako da dođem do publiciteta. Čak mislim da je to genijalno što sam se glupirao godinu dana i stigao do 100.000 pratioca za par meseci, a na TikToku do 200.000. Morao neki put, ali sad za reality da bi dolazio do nekog dalje publiciteta ne bih. Ne, ako mi dođe, onda mi dolazi na moj kvalitet i ne moram da glumim debilo da bi mi došlo. A ako ne dođe, onda jednostavno nisam za to, onda moram da radim marketing sa neke druge strane, ne kao lice, nego jednostavno da radim marketing. Volim marketing, volim ljude, volim celu tu priču, samo moram da nađem, znači ako je ovo putanje, moram da nađem s druge strane da dođem do tog nekog cilja, znaš. Ali ne bi ušao u reality nikad, svakako nikad. Sad nekada kad se govorilo o problemima mladih, pa se govorilo, ne znam, alkohol, cigarete, danas čini mi se da se to podrazumeva, da se sve češće govori o drogi, o rekreativnom uzimanju droge, u svakoj drugoj pesmi imamo kokain, gram, marihuanu. Čime je rekreativno uzimanje, sve je to profesionalno uzimanje i to rekreativno. Muzika je zlo. Brate, našli šta ja uvek kažem, Anđeo je bio muzike, je li tako, na Šipali, Anđeo je bio kao Anđeo muzike, razumeš? Nisam znao, ali evo je zanimljivo, baš tema za Balkan Info. I on je postao, kada je postao Pali Anđeo, pretvorio se zato kao u đavola. Kako se prenosi đavol, nego preko muzike. I to se zna i u svetskoj industriji, kako se prenosi đavol. Da ne pričam sada ono, da ne ulazim u teme iluminata i toga, ali jako sam dugo kopao po tome, ali najbolje se utiče na čovečiju psihu preko muzike. Jer ti kad pevaš toliko o drogi, to sve postaje normalno, znaš. Još kad ih izvoza to, pa društvo, pa ne možeš da ne izbegneš, samo ako nisi jako u glavi. Preko muzike se sve prenosi, kao što se prenosi depresija, anksioznost, do sreće i ono, neke euforije, sve ide preko muzike. Muzika koliko je dobra, toliko je veliko zlo. Sve zavisi šta slušaš. Naprimer, ovaj američki, poznat onaj XXXTentacion što je poginuo, što je ubijen. On se vidi da demoni peva, ne peva čovjek, brate. Osjetiš taj neki vibe, pošelje ti tu neku frekvenciju da ne možeš da digneš noge posle njega, brate. Znači, to nije za džabe, znaš. Dok imaš ovaj... Isto sad ne znam, ovi dosta naših muzičara su debili, to jednostavno momci najnormalniji, ono vidiš da je dobar momak, da je dobar dečko pevao o kokainu. Šta pevaš o kokainu pa nisi ga vidio ispred sebe u životu? Znaš, ne ide jebat, baš ne ide. Ono, pevaju onome, znaš, evo na primjer dajem sad, ja Vojaža gotivim i jako ga cenim, pogotovo u muzici, ja lično slušam njegovu muziku i mogu poslušati njegovu muziku i stvarno je ono kvalitetan dečko i vidi se da trudi, baš je hustler pravi. Naprimjer, on je pevao ono Breskice i ono Anđeli, pa ono sve lepo cvetiće, ono i onda druga pesma pozdravskaju tela bi robih da telo lomi na kokima, to znači, znaš, opa, ne ide. Ali dobro, ali on je opet na njega gledam kao tu na neku vrstu glume, znaš, opet, on mi je i opravdan, znaš, ali ovaj Mili ili tako neki koji furaju, znaš, ono, šamar pane sa stolice, retardi, klasični. Kao gledaš na Jalu i Bubu i taj neki ono, gde se ništa ne razume. Malo komercijala, odličnicu, malo komercijala, nema, može da i pljuje koći, najbolji su, realno. Svi ih slušaju, svi mumla, vrate, kada ih pustu klupu, taj prvi skače. Tako da nemoj da kenjaju. Svi usjubala da ih slušaju, dobri su, stvarno su dobri. I to je to, nema šta da dodam, vrate. Najbolji su u toj komercijali. Kako izaći iz friend zone? Mnogi momci su u situaciji da ih devojka koja im se sviđa gleda samo kao druga. Da li postoji izlaz? Ne znam, mogu ja ne upadam u friend zonu uopšte. Šalim se. Au, to je najgore kada upadneš u friendzone. A znaš ti kako se upada u friendzone u stvari? Ti se mnogo ložiš na ribu, mnogo si se napadao na tu ribu, a ujedno ne smeš da je priznaš, brate, da se ložiš na nju. Pa ono kao, ajde da je si približim kao drugarica, ono, pa, brate, drugarica te stvarno stavila za drugaricu. I ja mislim, sad ne možeš da izađeš iz friendzona. pa ne znam, jedino da je nasilno poljubiš, pa ne znam kako izađeš pred zona. Ja, na primjer, nisam znao nikad, mada nisam imao neke drugarice, drugarice su mi baš bila onako ružne. Majke mi, ja se uvijek družio sa, uvijek su mi drugarice bile obične, nisu bile nikakve ribe, ali sam najšao se družiti s njima, zašto su mi bili za zanimljive ličnosti. Ali sam rekao da su lepe, a dobro, ne moram sad kažem kroz izgled da gledam devojko, ali ja, na primjer, volim da devojka fizički baš onako ide gore, znaš, da bi mogu budem sa njom. Znači, da je dobra na fizičkoj skali, da bi bio sa njom. I onda sam rekao u par navrata njima, da ste malo lepše bili s vama sigurno. A ženija bi, a jebi, ne mogu. Surovo, Strale. Kaži mi, isto tema, interesantna, klinci, a pogotovo i klinke, delo mi da je to zabrinjavajuće, sve ranije ulaze u seksualne odnose, da li pod pritiskom društva, da ne bude da oni sad kao... Pod pritiskom roditelja. Ali onda dolazim u situaciji tako da klinci već do, ne znam, 17-18 godine su prošli po 10 partnera. Ej, Ogi, sada. Kako gledaš na to? 10 partnera sa 17-18 godina. Takvih primjera je sve više i više. O, brate, pa gde sam ja, jebote. Ti kao ne znaš za to? Pa ono, znam da su klinke počele, ali toliko, brate. Šta ja kem, pa ima i jebote, sad sam se setio, jebote. Nešto ti kažete, to je stvarno ono, samo se pitam da li će se kajati jednog dana kad budu imala, pa neće imati deca, šta ja pričam, te će pokušati da uhvate nekog sponzora i neće uspeti ni to jer su glupi. Ja, na primjer, ja se oraju, na primjer, ceni. Znaju ko je, znaju šta je, ali mogu da li se bogate bole dupe, brate, realno. A ovdje opet, znaš, ona je javno kurva svima, a nije kurva ona tamo što, na primjer, ide na faks i jebe se sa pola faksa, da to niko i ne zna i još nema ni dinara od njih, nema ništa, ona je kurva, znaš. Ne, ona nije kurva, ove su kurve, znaš. Čak su mi ove 15 puta gore, ovo su mi barem uspešne, brate. Dobro, ne mogu, možda ovo i nije kurva, možda samo staroleta sponzoruša koja je našla, sponzoruša jeste. A i 90% žena je sponzoruša, što ja, brate, realno... I normalizujem, brate, pa neće ni devojka, pa, brate, kad si bio u osnovnoj školi, devojka se zaljubivala u nekog koji je najbrži. Kad si bio u srednjoj školi, zaljubivala se u nekog koji je najbolji u omu, najbolji u... Sad, kad uđeš u real life, u pravi život, koliko imaš para, jebi ga, ne bi trebalo tako se vredno, ali toliko si uspeš. I devojka se zaljubila u tebe, zašto si, eto, možda dobar u tome. Tako da... Neće ni devojka bude, brate, baš sa nekim ko nema da je da za kafu, brate, znaš. Nije devojka luda, nijena. A da li bi ti mogao da budeš sa devojkom koja je imala pred tebe možda 20 partnera? Ne, ma jok, brate, nema šanse, uf. Ma meni bi to grizlo, ja i sad, mislim, verovatno jer sam klinac, ja sam realno dete. Meni sad isto kad čujem dvojicu, trojicu, pa mi onako malo mi se stomak prolazi, uf. Ne, ono, baš mi tam je neki čudan trip, ja ne znam da ću se, izgleda se ne popravljuju po tom pitanju totalno. Ne znam, baš to ne podržavam, vrate, ne znam šta je njima u glavi jebati. Zamisli sutra dan, prođe ulicom, s detetom drži za ruku, ono, svako je mogao bude tata na ulici, vrate. Da. Prođe, vrate, kao svi je nagazili, vrate. Komšilog se. Haos, vrate, nemoj ni zamišljati, šta je drugo pitanje? Hajde, pređemo na lepše teme. Čemu te tekvondo nauči u životu? Pa, da mi je, vrate, nije on mene nešto mnogo pretrano naučio. Znaš, šta je on meni dao? Samopouzdanje, koje nije fake. Znači, imam samopouzdanje to da mogu kažem šta hoću, kao što vidiš, znači, mogu radim šta hoću, mogu da uradim to i da se ne kajem sutra dan. Dao mi je to da brzo mislim, znači, naučio me to u borbi, ti ne smeš da sporo razmišljaš, naučio me brzini. Ja sam jako brz, ti sam znaš, na primjer, mi kad radimo nešto, koliko sam u stvari, u sekundi sve završavam, koliko sam u stvari brz, to me naučio tek, jer ti ako mnogo čekaš, nikad ne dočekaš, kao i u poslu. Ljudi obično imaju velik problem i 90% sam ljudi upoznao koje sam vidio da su i talentovani, možda i bolji, možda i pametniji od mene, da nisu uspeli ni u čemu, zato što čekaju savršen moment. Ja ne verujem u to. Moment može da bude najgori mogući i da se tad krene, ne veze što je najgori mogući, ideja se formira, ideja nikad ne dolazi u celom obliku, znači to se sve formira godinama, danima, mesecima, nebitno krenu samo od gore ka dole, skapirao si poentu. U principu ljudi često propadaju zato što mnogo čekaju, znaš. Čekaju taj neki savršen moment koji uopšte ne postoji. Čekaju da im sine neka ideja, čekaju neki budući posao koji nikad neće doći. I zato žive u toj nekoj ljušturi i plaše se. Evo, moj savjet im je da se samo oslobode. Ako hoćeš da budeš jebeni pevač, idi pevaj, brate. Ako hoćeš, ako ti to zanima. A kad budeš krenuo da pevaš i saznao da ne znaš da pevaš, naći ćeš se u nečemu zašto jesi, zašto će te stvarno interesuti, jer si se možda oslobodio, otvorio si taj neki ključ u sebi za nešto možda 15. Opet si nešto krenuo, opet si oslobodio nešto u glavi da nešto kreneš. Samo moraš da kreneš, samo moraš taj jedan start, da ga prebaciš, brate, i posle kad kreneš, brate, tu nema stanja. Ja gledam, brate, ja nikad u životu nisam imao nijedan dobar moment, ni zašto. Čak i na svetskom prvenstvu kad sam radio bio najgori mogući moment. Užasan dan, ja gladan. Iscrpljen, skido kilažu. Imao sam 53 kila na ovu visinu, 7,74. Ajde da vidim da neko skine toliko kilažu sa 18 godina. Da ne jede toliko. Da radi treninge. A pritom zna da mora da ide na takmičenje, zna da mora raditi svetsko prvenstvo, zna ako izgubi, ja ga najebo. Neću pričam, to su traume koje, eto, ja to mogu priznati, ja te traume vučem i dan danas. Dešava se da sanjam ponekad i dalje kako ne prolazim vagu. Znači, to mi se vraća ponekad. Ostalo mi to neke flashbackove, taj neki period i to negativne flashbackove, nije mi ostalo ništa pozitivno, ali me to očeličilo. Da li nakon toga da su svi strahovi smešni? Smešni, ne, meni sad sve smešno, meni smešno, mene čak i pali da ja izgubim, znači mene napali na primjer da ja ostanem na nuli pa opet da moram se dižem, ja volim to, ja volim te izazove, volim probleme, ti kad zavoliš probleme tada ćeš i biti najuspešniji, brate, dok što bi jedan pametan čovjek rekao, slušao sam njegov intervju skoro, Veselin Jevrosimović, kaže dok imam 10 svojih prstiju i svoje znanje, nezaustavljiv sam, tako ja gledam da se u nečemu naučim totalno, da doktoriram to i da samo gazim to, gazim i sve dok imam to neko znanje, to znam da ne može nikome me zaustaviti. Deluje da je u životu najvažnije prebaciti u glavi ja to ću uraditi i onda se mnoga vrata otvaraju koje su pre toga bila zatvorena. Čovjek prebaci u glavi kada se usmeri. A moraš da veruješ u sebe, jebiga, znači ne možeš. Znaš kako ja gledam, ja na primjer mnogo verujem u svemir, meni je Bog svemir, znači ja tako gledam to i ono, to je to za mene, on je svud oko nas, ne postoji određeno kao da ga zamišlja vizualno kao čovjek. Ja gledam na to da ja bacim misao i da ta misao, znači moja vera u tu misao, znači ja bacam sa mojom verom frekvenciju koja ide gore i ja dobijam povratnu informaciju, možda dobijem danas ovoliko, a sutra dobijem ovoliko, a preko sutra ovoliko i nakon sutra već dobiju planinu, dobio sam ono što sam hteo. Znači, po tom principu ja radim. Tako što pomislim nešto, razmišljam o tome, postanem opsednut time, ali pozitivno opsednut, ne negativno, ja me to grize. Ali opet, ne možeš ni da zamisliš nešto što te ne grize, onda nemaš dovoljno velik cilj, onda si opet, znaš kako kažu, najgore je pucati i pogoditi, znači onda si pucao na nisko, baš trebaš da pucaš na mesec i pogodiš u zvezdu, znaš, opet si pogodio negde visoko, i non stop tako, i non stop dok ne dođeš do nekog određenog cilja, a poznavajući mene, ja sam jako bolestan čovek u glavi, u dobrom smislu ambiciozan, kad bi došao do svih mogućih cilja, ja bi izmislio nešto 15. te bi budem slikar, na primjer, znači nešto bi 15. izmislio pa bi se bacio to totalno. E sad ovako, ja sam recimo, sad kad si to spomenuo, generalno prilično skeptičan o nesvakidašnjim, da ne kažemo onostranim stvarima, međutim, nedavno smo i ti ja se uverili da ipak ima nešto vezano za to, da postoje ljudi koji mogu da vide i budućnost. Uverili smo se ovdje ti ja to dobro, brate. Jo, ljudi, ja verujem u to, ja verujem u to, sigurno postoji. Sigurno, postoji ta neka viša sila koja je neobjašnjiva. Meni se dešalo isto, evo te da sanjam nešto. Ne mora to bude onako san da ja znam tačno šta sam sanjao, jednostavno osjetiš tu neku energiju, brate, taj neki vibe. I znaš da će biti nešto ili loše ili dobro u tom danu. Sad, budućnost, onako, da li može skroz da se predvidi? Ja mislim da imaju ljudi koji stvarno mogu. Ima, joj, brate. Haos. Ajmo drugo pitanje, nemoj ovo, nećemo čačkamo ove teme. Da, ovo su veoma ozbiljne teme. Jednom smo isto nešto pričali o sletanju na mesec. Kako je tvoje mišljenje o tome? Da li se zaista desilo ili je to bilo u svrhu marketinga, propagande? Da li je tada Amerika bila kao evo danas influenceri pa da se pohvali sa nečim što se zapravo i nije desilo? Moguće, sa nečim fake, da. Pa moguće, da. Pa ne znam, nisam pametan, znam da sam pričao baš to sa tobom privatno. Ima tu mnogo onih teorije zavere, znaš kako zastava se ne kreće na vetru, kako ovo, kako ono. Milion nekih drugih pitanja, milion nekih drugih zavera. Jednostavno, ja to ne mogu da znam, ne mogu grešim dušu što bi se rekao sada da kažem nije, jeste, ali ja duboko u sebi mislim da nije. Ne znam zašto, ali mislim da nije. I mislim da nam treba još mnogo, mnogo da bi došlo do toga. Ali su dobro isfejkovali. Narod su napali. Ja mislim da je to sve test da se vidi koliko je narod u stvari glup. Da li će i u to da povere? Da. Kao što su izmislili on efekt kao da čovjek pojede godišnje 7 paukove, znaš, i svi su se zapalili za to i onda na kraju objavili, pa debili, mi smo se zajebavali. Svi se smorili, brate. Da li ljudi previše veruju svemu što vide na internetu? Da. Zato vidiš kakve nam drže, zato je lako manipulisati ovim narodom. Zato ja i cenim iskrenost javno, a ne da budeš ono što nisi. Jer su to najgore žvale i gnjide ti što se prave fini. To su, neću ni da komentariš. Jako je lako manipulisati ljudima, veruju sve što im se kaže. Da li to bilo dobro, da li to bilo loše, sad ti kažeš Strale kreten, on će poverovati. Da kažeš on je dobar, znaš. Sad da uzme njih 10 da objavi za mene da sam najbolji, svi rekao ovo je najbolji. Pa kao i sad za ovu emisiju. Ako napiše jedan negativan komentar neko, povući će njih 50 negativnih komentara. A da napiše prva 3 pozitivna budu, povući njih 50 bude pozitivna. Takvi su ljudi jednostavno, ne možeš. Nikad neću vidjeti, jer ono da imaju podeljena mišljenja, onda bi to bili uspešni ljudi i ti ljudi ne bi ni komentarisali mnogo, razumeš. Tako da to je point u cele ove priče. Da neće neko ko zna nešto u životu da se bahće ovim glupostima. Nastavljamo s aktualnim temama. Novak Đoković i ulazak u Australiju, od jednog sportskog turnira se pravi neka kvazipolitička drama. Ti si takođe bio sportista. Koliko to utiče sve na čoveka, na mladog sportista? Iskreno mislim da na njega lično ništa ne utiče. Delo mi da je jako... Pa dobro, Novak Đoković, svi znamo ko je to nivo u glavi, a ne samo u sportu kao u tenisu. Delo mi je da je on poprilično relaks po pitanju toga, a čuo sam da je on donacije neke dao u Australiji. Upravo tako, kada su bili poplave i požari. Eto da, ja mislim da je to njihova sramota, a to za vakcine, nemam pojma, mislim, neću komentarisati da ga sad zbog toga baš, eto, tako, ocrne. Misliš li da on može da osvoji turnir pored svega ovoga, je da uđe u istoriju? Šta mislim, pa naravno da može, pa... Šta nije osvojio do sada? Jel ima nešto da nije osvojio? Olimpijske igre, ne, samo olimpijske igre, da, to je to. A zašto on tu ima nešto, neke đavole? Valjda je pod većim pritiskom kad predstavlja Srbiju. Pa ne, verujem, pa svuda predstavlja Srbiju, svuda uzima. Ili su tad takmičari pod većim pritiskom ga pobede možda? Da, dobro, i sad je bila jako čudna situacija, s obzirom da je bilo neka korona pravila, pa vamo tamo i... Moguće. Naprimer, da sam ostao u sportu, da sam se takmičio i to sve, verovatno ne bi pristao po tim uslovima da izlazim u ring i u borbi, iskreno ti kažem. Iskreno, ne bi. Ko su bili tvoji sportski idoli, s koje si odrastao, na koje si se ugledao? Pa ne mi idole, ovako, mogu da imam uzora sad, ko bi mi bio. Bio mi u tekvondu možda Aaron Cook, njega niko ne zna zato što tekvondo nije popularan sport i nije komercijalni sport. Ali ajde mogu reći, eto, Ronaldo mi je ono oličenje pravog sportista, ono naš, on čovek, po pesu, sve onako. Tako da, eto, mogu reći Ronaldo, eto. Svidilo mi se to što si rekao, nemam idola, već samo uzore. Čini se da mnogi mladi, da li od sportista, da li od glumaca, da li od pevača, prave idole. I onda dolazimo u situacije da je najvažnija stvar u njihovom životu šta je rekao neki momak koji možda dobro šutira loptu ili neka žena koja lepo peva. Da, znaš kako ja gledam na to? Ne mogu da imam idola, niti uzora, niti u sportu, niti u biznisu, niti u bilo čemu, zato što svako ima svoju priču. Sada meni dođe najveći milijarder da mi objašnja njegov put, kako on došao do toga, sigurno nećemo imati isti put. Tako da nekome dođe s 20 godina, nekome dođe s 50, nekome dođe s... Ovo što... Izmislio Mac, što je započeo on sa 60 nešto godina uspred, ako se ne vara. Tako da, možda samo mi bude uzor u smislu, wow, kako je to uradio, znaš, da se ugledam, ali da mi bude idol, kao da ja idem tom putanjom, nema šansu toga, nema ništa, svako kroji svoj put, znaš, svako ima svoje prepreke, nema niko isti put. Bar zbog toga ja mislim da često dolazi do failova mnogo i neuspeha, zato što prate kako je neko drugi odradio, kako neko drugi rešio taj problem, znaš, umjesto da reše na svoj način. Ako ga ne reše, barem su problemi na svoj način, znaš, tako će se izgraditi bolje. Da li se slažeš da treba više pratiti ideje, a ne ljude? Jer nije možda važno, recimo, Bill Gates kao ime, kao čovek, nego možete neke njegove ideje, doduše njegove ideje nisu baš uvek najbolje. Da, naravno, pa dobro, pa baš zbog toga možda tu ideje jeste, znaš, možda nama ne zvuče najbolje, ali da, ja iskreno mislim da je ideja vrednija od $1.000.000, znači ideja je sve. Pa biznis je i pravi, čovjek dođe sa idejom i dođe kod čovjeka koji ima pare, a nema ideju. I taj nekad možda ima ideju, ali ideje se, naravno, to je sve potrošni materijal. A pitao bi ti o jednoj teškoj temi koja je trenutno prilično aktuelna, influencerka Kika koja je oduzela sebi život. Kako gledaš na to? Često se o tome govorilo kako vi koji na izgled imate savršen život na koji se gomila dece ugleda, kako ipak nisu sve stvari savršene u tim životima. Meni to iskreno, bez laganja, jako teška tema, znači meni toliko je bio šok kad sam ja čuo to da ono, baš mi neka negativa i dan danas kad čujem to, baš pokušavam da izbacim to iz glave zašto mi to baš onako unosi neku mračnu energiju i negativnu energiju, jako mi je krivo, nisam je lično poznavao, ali nikad nisam čuo ništa loše o njoj, znaš, i prosto mi nekako nemoguće, uvijek imam neke osjećaj kao da je to nešto, znaš, nije mi moguće da se tako nešto uopšte desi, ali eto vidiš, dešavaju se gluposti, život je ponekad eto baš surov. Prosto ne mogu verujem šta je moglo da, ali ja mislim da 90% ljudi dođe u tu neku žutu minutu u svom životu, znaš. Sad ja i moja lično mišljenja, mislim da baš i nije imala nameru da se to desi. Mislim da je samo ušla u žutu minutu, da je htela na ne tako dobre načine da zaboravi na neke stvari i mislim da je to preseklo. Sad, neću mnogo da zalazim u to, nije na meni, jako mi je krivo, osjećam se grozno kada uopšte čujem o tome, ali šta je tu, ne misli se, ne može se promeniti to, šta se radi. Kako gledaš na to što neki, čak i pored tog tragičnog slučaja, gledaju kako da se okoriste u vidu lajkova, pregleda, pa sad koliko je profil porasto, pa kao... To ciljamo odmah direktno na baku praseta, mislim se. Ja njega ne krivim, nisam ni rekao da je on možda zaslužen, ali da je njegova krivica, ali opet taj čovek, taj lik je, nemam ništa protiv njega lično, brate, on je napravio 3 minuta pesmu da njoj govori svakakve gadosti i neću sada spominjam zbog svega to i naravno će da utiče to, znači ne može da ne utiče, to je katastrofalno, ali to je takva grozota, zamisli devojka da živi sa tim, treba sutra dan da nađe dečka i uđe na pesmu i vidi kakve gadosti se pričaju njoj, sigurno nije bilo lako to sve preživeti, pogotovo to su YouTube drame, to su gluposti, to je za decu, to se deca lože, ali neko verovatno prelazi svaku moguću granicu i misli da je to normalno, znaš, i baš sam pogledao neki njegov story, neko mi je poslao u fazonu kako su pregledi porasli, ovo ono, kako ga svi pljulju, ovo, on zna dobro marketing, on zna da održava taj hype, on koristi svaku moguću situaciju, ali meni je to gadno jer na takvim stvarima ne može se održava hype. Na tim stvarima treba je da stane malo i da se vrati kroz neko vreme. Neću sudim, ima on svoje verovatno poteze koje misle su pametni. Misliš da okreće to u svoju korist? A brate, ne misli se, znaš ti koje su to manipulacije, znači ono najveća moguća glupost da prvo plače, ja ne znam koji normalan čovjek može da... Mislim da je neiskreno bilo. Brate, me je ono totalno fake, misli se. Ne možeš ti da danas plačeš i prekosutra snimeš klip, reši, ide gas, ovo ono, znaš, ako ti je bilo krivo. Ja iskreno, još da sam bio optužen za tako nešto, ne bi mirno spavao. Iskreno, ne bi mi bilo dobro, toliko mi ne bi bilo dobro, bi se ekstremno dobro zapitao za sebe i svoje psihičko stanje. I polus kao opravdava to sve i u fazonu što mene pljuju. Meni je to totalno bolesno, znači van svih mogućih granica. Znači, katastrofalno. Ne znam šta bi još mogu da dodam na to, znači, naravno ćeš imati preglede kad su sve moguće novine, misli se on inače ima preglede, jeste jako popularan i gledan i interesantan je, nema tu šta, nema tu ništa sporno. Samo mislim da je trebao malo napraviti pauzu, jer on je baš bio u hajpu, baš zbog toga, znaš, što su ga svi optužili. Mislim da nije trebao da izbaci ni jedan klip koji ima veze sa nekim humorom. Još na sve to, neke gluposti, valjda otišao u Amsterdam, prodao Ferrarija, kupio za 2 dana, znači, Ferrari se proda inače u 2 dana, pa kupio stan u Amsterdamu za 2 dana, pa je prodao stan u Amsterdamu za 2 dana, pa se vratio je nasad. Jeste, to tako inače ide. To se sve u 3 dana reši, pa se ti vratiš u normalan život. Koja je to manipulacija, kukaš pre kameru kao... joj, kao ne znam da li ću nastaviti dalje, ići u obični poslovni, znači meni je to iskreno, meni je to odlika psihopata i sociopata. Meni je to prava psihopata, brate, znači sociopata najobičnije, da ti kukaš, da ti manipulišeš to, ja kapiram, svi mi manipulišemo nekad, znači svako ko je influencer ne može da laže, a manipulišeš nekim glupostima, to su smešne stvari, manipulišeš tipa za neke marketing fore kao što radi svako živa, ali za ovakve stvari, neke nebulozne stvari gde će samo dete glupo da poveruje, znaš, kao prodao Ferrarija, kupio stan, sutra dan prodao stan, vratio se u Beograd, barem je trebao priča kao 2-3 meseca, barem da to malo pije vodu, ovo je baš tako glupo ispalo, ili on uradio to sarkastično, ili ne znam, možda grešim dušu, ali ovo mi je stvarno, malo, nećemo u temu, stvarno, debilizam. Imali granica u svemu tome, a kad govorim u svemu tome, mislim i na te YouTube drame, na to, okej, naravno, to diže se, hype, jedni druge, malo prozivaju, čačkaju, ali to ide u neke krajnosti, to ide u neka ta vređanja, preterana, u ponižavanja ovog drugog. Pa da, zato što je ta druga strana, znaš, obično ti, kao, napadaju obično slabije, znaš, da ima on dramu, a evo da dajemo njega da primim, pošto se on, eto, jel te digo na dramama, ni on imao dramu ni sa jednim ko može mu odgovori, ili ko je jači od njega, on je uvijek napadao, pa da Anđelu i Nađu, naprimjer, sad ih spomene, napada onog jastraštajna momak na hleb da ga mažeš, znaš, neke family friendly ljude koji ne bi opsovali i ne bi zgazili mrave, znaš, šta će njemu onda odgovori, znaš, onda, znaš, i kraju mu se dere ono i to klincima smešno i deca to lajkuju, u stvari to je jako bolesno, vrati. I sigurno da, znači, ti namenski, znači, ti se bogatiš i dižeš sebi popularnost na tuđoj nesreći. I to ne može da ne bude sutra dan loši proklet. Eto, to je moje mišljenje. Znači, ne možeš ti na tuđoj nesreći da gradiš sebe. Znači, možda kad te neko pipne pa da se odbraniš i to, ali da ti nekoga ubiješ bukvalno rečima i to je meni 15 puta gore nego fizičko nasilje. Znači, to je psihičko maltretiranje, maltene, znači, užasno. A kako gledaš na decu koja pišu te komentare, koje učestvuju u svemu tome, verovatno si se i ti susretao sa tim da ti deca neka od 7-8 godina pišu, ne znam, Strale, ubi se, Strale, ovo, ono. Mala deca, šta mislim. Realno, niko ne treba bude u javnom svetu, ni da bude ikakav influencer, ni da izbaci jedan mogući klip na TikTok, YouTube, Instagram, ukoliko ne može da prihvati te stvari. Znači ti možeš da prihvatiš, a sad ovo je drugo, kad ti neko mnogo jak namesti hejt, znaš, kad ti neko nabaci hejt, kad ti neko namenski uništava, znači, to je druga stvar. A ovako kad samo od sebe, pa dobro, ima dosta ljudi koji me ne vole ni negotio, bože moj, naravno će pisati hejt komentare i šta sad ja trebam zbog toga, mislim se, volim ovo, nek pišu, moj posao je da radim i da se gradim, a njihov posao nek bude da pišu hejt komentare i meni to ide u prilog, mislim se. A koje su mane prevelike popularnosti? Ne znam, jer nisam popularan. Realno, ja sebe ne smatram popularnim. Ja možda budem jednog dana ili gradim se da budem to. 90% sa Balkan Info ljudi me neće znati. Ja nemam stariju publiku, znaju me klinci, što sam se glupirao po TikToku, što sam nešto snimao. Jedino kako mogu da budem još popularniji, to je da krenem da budem konstantan, da stalno pravim neke inovacije itd. Sad, vidjet ćemo, mislim se, ovo je i dalje sve na malom nivou, nije ovo ništa skromno, ali isti. Trenutno si bio, to je trenutno si i u žiži javnosti zbog tih kriptovaluta, zbog ogromnog odziva. E, to je pozitivna stvar svega. Da, to je baš pozitivna stvar svega. Mogu reći da posao pršti, znači tu nema laži, nema prevare. Samo meni je krivo što su ljudi dosta skeptični na Balkanu, jer naletali su na svakakve gluposti, znači od prevara do ovih, pa dok uplate novac, zato ja registruo sam svoju firmu, ne možeš nikog da zezneš, ja stavljam četove svih članova, znaš, na story, da su svi zadovoljni i kad neko kaže nisam zadovoljan, ja ga stavim, ali to je retko ili je to neki klinac koji je ušao pa ne zna gde da uloži, ne zna ni da isprati šta mu se da. Evo, na primjer, sad je kripto tržište užasno, znači u padu totalno, a mi smo izvukli plus, i to fin plus, znači, a sad očekujemo da će tržište narednih meseci da ubije, zašto je sad bilo u padu. Tako da, što se tiče toga, to jako dobro handlujemo. Znači, imamo najbolju uslugu, ja sam siguran, od svih mogućih grupa. zašto smo mi sa svojim članovima kao sa prijateljima, apsolutno, oni nama čak pišu da smo ih životni mentori, jer mi im pomažemo ne samo vezano za kriptovalute, nego za ostale stvari i objašnjavam im da ne može sve preko noći, da moraju malo da budu strpljiviji što se tiče toga, da neće to sada skoči u jednom danu puta 20 od uloženog, znaš. Sam rekao, to treba da stoji par meseci pa godinu dana, ne djeraš te pare, znači nek stoji i samo ih okreće dok ne dođe momenta da si baš postao ozbiljan, posle se zezda i radi što hoćeš, mislim. Posle će oni sami naučiti, imamo edukaciju, imamo kurs, stvarno mislim da ne može biti profesionalniji od ovoga. Čak sada sam odlučio da započnem ceo biznis za Brazil i ceo svijet. I to ću uložiti baš dosta novca da pokrijem, znači, kuglovu našu krene za sve, zato što mislim da mogu da pariram svetskim grupama, jer iza mene stoji tim iz Dubaja koji žive od svega toga i koji jako dobro rade ovaj posao. Mislim da nema greške i mislim da ću pokidati to, iskreno. Spomenuo si da je tržište trenutno u padu, obično ljudi kada kažu kriptovalute misle uglavnom na Bitcoin i okej, jeste, Bitcoin je trenutno u padu i on sa sobom vuče i mnoge druge manje, ali opet uspeli ste da nađete neke od miliona tih kriptovaluta koje su ipak porasle. Pa da, mi ciljamo na te neke coine koji nisu toliko popularni, znaš, jer... Znaš, ko ima prvo da uloži u Bitcoin, vidio sam da neka budala meni nešto pričala nešto o Bitcoinu, kao da ja radim Bitcoin, ko radi Bitcoin, to je jedna kriptovaluta, znači zna se šta su kriptovaluta, ima ne znam koliko kriptovaluta, oni baš nalaze te projekte za koje misle sa full analizom da će porasti i da ima smisla uložiti novac, ali uvek kažemo na svoj rizik uložiš i uloži onako koliko si spreman da izgubiš, znači uvek imamo taj risk manager, znači da ne bude ono kao je uloži sigurno, znaš, kao što ovi običaju, ne. Znači, totalno smo po PS-u ispravni. Kažemo, ja lično uložim, ja kažem, ja uložim u ovo, mislim bi bilo dobro da ti staviš novac u ovo, oni staje za sad, su svi zadovoljni, znači, nismo imali nijedan problem. Tipa, ode 4 coina u plus, ja onda u minus. Šta ga briga kada je 4 coina u plus, on je sve jedan u plusu, mislim se. Dešava se, nismo, ni mi vanzemaljci, znači, ne možeš ni ti sve da radiš 100% perfektno, mislim se. Čini mi se kad ovo slušam da ranije se mislilo da ne znam koliko je komplikovano postati investitor, ulagati u nešto, obrtati neki novac pred 20 godina sad uz ovu eru interneta, svako može od svoje kuće maltene da se igra vuka sa Wall Streeta, da tako kažem. Pa da, u principu jeste. Pa nije to ništa komplikovano, mislim se, sve na početku delo je komplikovano, meni je delo kamera komplikovano kad sam stao prvi put ispred nje, znaš, sad... Ne znam kako to da sročim, da se najbolje izrazim, to je u stvari jako prosta stvar. Pogotovo što imaju edukaciju i kurs, znači, i ne samo to, imaju i uslugu od tima, znači da im se konstantno, što god im nije jasno, odgovori, znači nije im jasno to i to i to, nisu dobro možda pročitali edukaciju i kurs, mi im pomognemo to. Tako da mislim da nema nikakve komplikacija, neki članovi su za 2-3 dana već ušli u što su totalno da mogu pomažu i ovim novim, najnormalnijim. Kako je tvoje mišljenje o tome što imamo sve više razvoda i sve više brakova puca? Da li ti, Strale, veruješ u ljubav ili smatraš da je to neminovnost života koju trenutno živimo, gde je sve brzo, da je sve plane pa se ugasi, pa prođe, pa nestane, pa... Znaš što je fora, što ljudi veruju u pravu ljubav. Prava ljubav ne postoji. Znači, postoji osoba koju ti manje ili više odgovara i onda se oni istrpuju, ako neko više odgovara, je to prava ljubav. Što me je baba nastavu govorila, nije prava ljubav dok ne živiš i ne pojedaš sa njom kilo šećera i soli, znaš ono što kažu, dok ti ne vidiš, pošto ništa znaš dok ti ne kažeš da živiš s tom osoba. Sad neko ti manje, neko ti više odgovara, to što pucaju braku, ja mislim da je to, možda eto, to neko savremeno doba, došle društvene mreže, sigurno da to mnogo utiče i na muškarci i na žene, znaš, te prevare, znači internet i dopisivanje itd. To ranije nije bilo. A možda je ovako i bolje, jer onda znaš ko je kakav u suštini upravo u duši, znaš. Eto, to je neko moje mišljenje što se tiče toga. Ja, hvala Bogu, imam porodicu, mama i tata su u srećnom braku i onda imam i dobar primer na koji da se ugledam i sutra dan neću tek tako lako izabrati ženu, nego treba malo da prođem, znaš. Ne kažem sad sam mlad, znači sad imam devojke itd., znaš. I treba tako. Ja kažem svakom muškarcu da treba da menja. Za ženom baš i nije dobro da menja, ali treba i ona da prođe nešto. Ne može ni ona da bude, znaš... Da prođe veze neke. Pa veze, da. Ne mora baš da je prebacuju se. Pa da, to je onda loša priča. Mada, negde sam čuo i čito, tipa žena, samo nas izrazi, bila kurva, jeva. Znači, baš je bila kurva teška. prošla sve i svašta i kažu u braku najno ono top, znači nikakva prevara, a tipa ona koja je bila dobra, znaš kao pre, u braku vara, luta itd. Tako da to nema pravila, tako da nema ništa tu da mnogo sudi. A mnogi žene nekad i naprave neki lažni profil pa se iznenade kako njihov muž je spreman da ih vrlo lako... A da, a to je ono što ti ja dosta pričam, da znajući debili. To što si ja rekao, neću jednog dana da dođem u stadion, da mu ove... na roditeljskom sastanku keve. Nego to je najgori si mlad. Sad kad si mlad i živi se posle, niko te ne zanima, još jednu ženu i to je to. A jedan problem koji je sve prisutan kod mladih, a to je rekreativno to uzimanje droge, isprobavanje, pa ajde žurka, ekseri, pa kokain, pa marihuana, pa ovo ono. Ti kao neko koja je stvarno sportica, možemo da potvrdimo, ja mogu da potvrdim, dečko na mestu, nikad ništa nije prvo. Kako gledaš na to? Da li je to nešto neophodno da bi bio prihvaćen u društvu u 21. veku? Pa sve, zavisi u kakvom društvu. U društvu klošara je neophodno, znaš. U pravom društvu gledat ćete kao debila i narkomana, mislim se. Ne postoji pasivno aktivno, sve je to aktivno, znači ako ti uzimaš na svakoj žurci ti si aktivan, znači ti se drogiraš. Ja lično mislim da to ne treba ni probati, ali opet neki jednostavno nemaju taj nadzor roditelja i probaju jedan put, svidim se i samo nastaju, uđu u taj začarani krug i onda povuku 50 problema sa strane, znači šta sve to donosi. Tako da je to jedno veliko zlo, to je đavo doneo na zemlju i mislim da se oko toga ne treba uopšte čačkati ni probavati. Treba samo stisnuti zube ako ti se, mislim se, svakome je došlo u glavu i evo hoću pronaći šta je to, kako je to. Najbolje je tog momenta stisnuti zube i ne pipati, mislim se. Mislim da je tako najbolje, ali opet, kada je mogli da biramo od svega toga, ja mislim da je trava tu najbezopasnija, mislim se, čim se to legalizovalo, opet ne bih volao da čujem da meni neko blizak to puši, radi itd., znaš, mislim da ne treba, ali opet ne mogu da kažem da je to neka droga, iako je nikad nisam probao. A da li smatraš da su i cigare, kafa, alkohol, takođe droga? E, kad pogledamo, oni su u vestima jedan postavili da je banana nezdrava, misli se, da to sad, ja prvi pijem kafu, znači 3-4 kafe na dan da bi funkcionisao, znaš. Ali cigare i alkohol? A ne, cigare, pa meni se puši, ja i popušim cigaru, ali ja to ne volim zbog dima, ne volim da se usmrdim u dim. Alkohol isto mi je okej, ja volim da popijem ono, kad sedam negde s društvom, neki provod, ali ništa sad pretrano da se usvinjem, znaš. Malo uzmeš, čisto eto da, ne da ispoštuješ, nego ako tebi prija uzmeš, ako ti ne prija nemoj da uzimaš i to je to. Ja radim samo kad sam u lepoj atmosferi, nikad na primer ne bi popio alkohol kad sam tužan. Znači onda pijem zato što nešto nije u redu, uvek se sam izborim s problemom, ali volim da popijem kad sam srećan, znači kad mi sve ide top, onda na sve to popijem, znaš, onako mi bude još lepše, to mi je okej, znaš, ali ne treba preterivati nikako, znači ne treba se ni sa tim zanositi, nije ni to dobro, to je isto zlo. Da li su to sve distrakcije u momentima kada bismo trebali biti fokusirani možda i na posao, zašto da ne? I na recimo odnose sa porodicom, sa bližnjima, da negde sve to smeta, da sve to oduzima fokus. Alkohol? I alkohol i droga i... Moguće, da, kako ne. Stvarno mogu biti distrakcije velike. Pogotovo ako u porodici nekima... Beg iz realnosti negde, na neki način. Ba da, pa to ja kažem, ako ne mogu da reše problem sami sa sobom, onda je opasno, ako i što od toga konzumiraju. Ako im sve ide okej, sve to mogu se počaste, znaš, da popiju nekad neko piće, znaš, a sad da oni konstantno to konzumiraju, a da im ništa ne ide kako treba, to je onda baš loše. To je neko moje mišljenje iza kog ja stojim i kako ja funkcionišem, na primjer. Pitao bi te iz perspektive mladog i uspešnog biznismena, koji su tvoji savjeti mladima, s obzirom da ne moraju uvek da idu tim utabanim putem, a to je fakultet, pa ajde polako da se zaposliš negde, pa da vidimo, pa ovo, pa ono, nego postoji drugačiji načini da opet budu uspešni u onom što žele. Pa da, ja uvek kažem da je fakultet ono sigurica, to može svako, kogod je htio da završi fakultet, završio. Ako god je htio napravi pare, ne ide to tako, ako god je htio ovo, ne ide tako, ako god je htio napravi sportski rezultat, ne ide to tako. Što su malo stvari neke koje ti donose više možda za budućnost, ali nesigurni put. Najlakše uzeti, završiti fakultet i zaposliti se i raditi svoju branšu najbolje i to je to, ne moraš toga, imaš sigurnu platu, ali opet ne krivim ni te ljude, neko je prosto svestan da je to možda i maksimum i da ne bi možda se plašio rizika, ali ja uvek kažem, ti ćeš svejedno jednog dana, ja uvijek kažem sebi, svejedno ću umreti jednog dana, šta ja vam izgubim, znači imam sve da probam, šta god me zanima ja ću probati da odradim na svoj način, neću jednog dana da legnem i da se pokajem što nisam u ovu probao, što nisam ovo uradio, ne, nego šta god me zanima tog momenta ja ću probam da izvučem iz toga najbolje i mislim da bi ljudi možda bolje funkcionisali kada ne može u isto vreme i da uče faks da budu tamo najbolji i sa druge strane da budu dobri u poslu, znaš. Moraš da se opredeliš za nešto, ili rizik ili sigurnost. Sad vidiš, napraviš sebi u glavi računicu da si spreman na, kako se zove, žrtvu svega toga. Jer za faks ti treba žrtva da učiš, a za to izgubljeno vreme, meni je učenje realno izgubljeno vreme, ja se učem mnogo nepotrebne stvari, ti možeš sebe da unaprediš u životinju s druge strane, znači da uzmeš da prodaješ najgluplji proizvod preko interneta pa bi više zaradio nego 2 godine na poslu kada bi se fokusirao, evo ja kažem svakome, 6 mjeseci uzmi, fokusiraj se na jedan posao, baš da se fokusiraš 6 mjeseci ono dan noć, znači nema ništa pored, znači ako još uspeš, znači ne postoji levo desno. Znači, pravo, 6 mjeseci se fokusiraš u nešto, ja sam siguran da će svako vidjeti takav rezultat, ne samo što se tiče novca i financijski, nego i psihički, i sa svih strana će da procveta. I mnogo će bolje da žive, i mnogo šireg shvatanja, ali neko je prosto, imaš ti ljudi koji stvarno, ono, sa inteligencijom ograničeni, jednostavno ne može to da im dopre do mozga, ili se jednostavno plaše da skapiraju da je to realnost, znaš, i onda neće da prihvate, znaš, kogod, malo drugčije razmišlja, onda će kaži, ma ne, aj lupa gluposti. Tako da, neću ni strujiti da im objašnjam. Pročito sam skoro na internetu neku foru, kaže danas je jubilarni 1000. dan kako mi nije trebao ni sinus, ni kosinus, ni tangens, ni kotangens, ni milion nekih stvari koje smo morali da učimo na pamet u osnovnoj i srednjoj školi. Evo ja ti kažem, znači ja se sećam da su me pljuvali nastavnici, em sam bio nemiran u školi, me nije zanimalo, znači sezao sam se na časovima, bio sam, samo su mi izbacivali, a sećam se da, znači, takve gluposti sam učio. Toliko su mi pravili od toga da je nešto bitno. Imam profesora koji je završio 2 fakulteta, znači, dolazio je pijan na časove, autobusom. Ne kažem, misli se, Bože moj, ali ako si se već toliko mučio, mora taj uspeh malo da donese nešto, znaš. Znaš, ako si se već toliko mučio, moraš da imaš neke osnovne stvari. Ne možeš ti mene da učiš o kompjuterskom konstruisanju, a, znaš, ja sam išao, tehničku školu sam pokazio, da me učiš to, a ti nisi ostvarena osoba, šta ja mogu da radim? Ja mislim da u školi treba se uvede čas malo o životu, znaš, pre svega, jer je to, ja mislim, 15 puta bitnije nego predmeti škole. Evo ja sad, neću se hvaliti sam, ali ja sam siguran da zarađujem više nego svi profesori u mojoj školi. A oni su mislili verovatno da nećemo moći na trafici za zaposli. Ja sam već tad znao cilj, ja nisam išao na časove jer sam išao treniram, na primjer. Kad nisam trenirao, radio sam na sebi, kad nisam radio na sebi, radio sam na nekom projektu. Ja sam znao da će to nešto doći. I puknulo mi sad pre godinu dana sa svih strana i hvala Bogu, meni to sve Bog donio zbog truda radi jer sam verovao u sebi, ja sam stvarno verovao u svoje ideje. Čak možda u nekim periodima kad niko nije verovao, možda i porodica je bila skeptična što se mene tiče, znaš. I školu sam totalno batalio, rekao sam nema toga ništa, tad sam i u sport batalio u tom momentu, svi su bili onako skeptike, šta će ovo raditi, znaš. A ja sam već bio siguran u sebe u ovom fazonu, ma ispegledat ću ovo do kraja, znači znam šta želim, znaš. Tako da sam, eto me isto sve vratilo i odletao sam malo iznad, eto kažem, mogu kažem, proseka, nije to još ono koliko ja želim. A da li su profesori zbog toga i često iskompleksirani jer njihovo znanje je nekad često i vrlo zastarelo, prilično usko, strogo fokusirano na neki predmet koji možda u stvarnosti nije preterano bitan i onda žele da se pokažu da su oni bitniji time što ne daju mladima da polože taj predmet ili da prođu godinu ili... Da, sigurno ima do toga i mislim da učenici često zavise od... raspoloženja profesora, što nije profesionalno. Ja sam siguran, ja sam vidio profesora svakakve i mislim da to nisu ostvareni ljudi ni u svojoj glavi, ni na jednom mogućem polju u životu, a i življavaju se nad decom. Znači, ja se sećam likovno, zaključilo mi keca. Ja crtam čičagliše, ja ne znam crtam, znaš, i on se iživljava na meni, a na primjer donosim svaki put rad, ne znam da crtam, šta mi daješ jedan, kad ne znam crtam, nisam talentan za slikanje, zato sam fizičko kidao, na primjer, Matematiku sam isto znao solidno. Bio sam dobro na drugim poljima, nije svako... Znaš, to što kažu, kad bi gledao ribu po tome da može se popne na drvo, riba bi mislila ceo život da je nesposobna i invalida, u stvari ona je za plivanje, znaš. To je i škola, znači terate na nešto što nisi i to je meni totalni debilizam. Meni je škola debilizam najveći mogući 21. veka, znači ne samo 21. veka, znači škola se nije promenila poslednjih 150 godina, znači nema novina. Ja bi stavio da dete bira šta ga zanima. Od početka. Misli se, ne može ono da zna, ne, 90% roditelji hoće da se ostvaruju kroz decu i onda oni biraju umesto njih, teraju ih, kao i na sport, naravno, dosta toga dešao da roditelji isto dete primoraju da igra na sport, neke bolesne ambicije, jer se oni nisu ostvarili u životu i tu dolazi do pucanja, sutra dan se to dete drogira, propuši, postane pijanica i ja tu krivim roditelju, ne krivim uopšte dete. I kad je dete nekako izđavo, isto ne krivim dete nego roditelju. To sve roditelji treba da vrati na mesto. Kako mene moji čale mogu da prebije, može i tebe tvoje, mislim, se gluposti. Misliš da je to adekvatna mera? S obzirom da danas svi ovi odbori za ljudska prava, dečja prava... Ma, ajde me, nek pozdrave kući, ja ću svoje dete da lešim odvati. Mene da tata nije lešio, bi bio propalitet. Znači, ubijanje odvati. Batine iz raja izašle. Ma, i preventivne batine i ovakve batine treba, tu će dete, znači... Naravno, ne treba sad za svaku sijetnicu. Ali kad napravi neku ozbiljnu glupost, ne treba ga možda tući zato što je nestašan, treba ga tući kad ima zlu namaru u tom nestašluku. Ako je on to uradio zbog zabave, pusti ga dete, ja sam stavljao i petardu u sanduče i ovo i ono, izezao se, šta nisam radio, ali ako neko iz zle namere radi nešto, primjer, ja nisam stavio u sanduče jer sam teo nekome da napakosti. Mogu bi bilo zanimljivo kako će eksplodirati sanduče, znaš, i te gluposti. Nikad nisam uradio nešto iz zle namere da bi nekog drugog povredio, na primjer. Čak što više, ja sam mojim prijateljima, to može svaki moj blizak prijatelj potvrdi, ja njima svima pomažem, jako puno. Što sa savjetima, što ovako danas, eto, u situaciji sam da mogu i finansijski nekad da im pomognem, naravno. Ali kako se zove, ja samo plašim toga kad neko ima zlu nameru, znaš, u tim stvarima. Kad nemaš zlu nameru, brate, ne treba se kažnjava dete. No, svi prolazimo kroz taj neki period kad smo klinici. Dame i gospodo, bio je to Strale Tkd, Strahinja. Hvala ti puno na ovom razgovoru, pratit ćemo i tvoje projekte, ulagat ćemo u kripto, pratit ćemo MMA turnire, stavljamo da uživamo. Važi, ispratit ćemo svaki projekat, znači. Ništa, pa vidimo se za godinu dana. Pa da vidimo gde smo. Gde smo stigli. To je to. Dame i gospodo, bila je ovo emisija Intervju u produkciji Balkan Info. Hvala vam na pažnji i prijatno. Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu u radu naše produkcije. Možete nas podržati simboličnom donacijom ili kupovinom naših proizvoda na sajtu balkaninfo.rs.